Tebi neko pocepao farmerke, a? Samo pokaži ko je, ja ću onda da ga... Dobro večer, dobrodošli u moj skromni show. Krenut ćemo prvo od sporta, ako se slažete, može? Hvala, dođite opet. Odbojkaška reprezentacija Srbije osvojila je treće mesto na evropskom prvenstvu u odbojci. Dajte veliki aplauz za njih. Bravo, momci! Svaka čast! Oni... Svi pevaju himnu, niko ne otkazuje nastupe, osvajaju redovno medalje, zaista su za ponos. Dragutin Topić dobio je drugo dete i kažu da je skakao od sreće, prosto kad je čuo tu vest. Bravo i za Topa, čestite mi tebi, dragi prijatelju. Hvala, divni ste. Idemo resti iz sveta. Prestao je da radi sistem za prečišćavanje vode u Fukušimi. Da im se nije zaglavila ruka od neke ribe u filteru. Michael J. Fox je izjavio da se opija zbog Parkinsonove bolesti. On kad ode u kafanu, naruči liter viskija, čašu i krpu. Ovo je malo bez veze. Eminemova kuća se prodaje za 1 dolar. Mislim da je 50 centova duplo jeftinija. U Crnoj Gori je za 100 metara biciklističke staze potrošeno 140.000 evra. Ne žale pare, samo da se ne ide peške. Samo da se ne ide, daj. To im je... Znaš. Britanski premijer Cameron kaže da ne zna koliko ljudi plaćaju za hleb, pošto ga sam mesi. Iz istog razloga ne zna koliko ljudi plaćaju za seks. Kapirate, pošto ga sam mesi. A ovi stalno k***nje izreže. Nemoj da pokazuješ, budalo. I jedna zanimljiva vest. Justin Timberlake kaže da je imao zamišljene prijatelje. Novine ovih dana pišu, Marija Kilibarda videla NLO iznad Zlatibora. Ona je samo pogledala gore i videla ga. Znate, ja stalno čitam ove strane, ove ženske strane, pa o zdravlju, pa nauku, pa... Uglavnom na stranama o zdravlju vidim naslov šta sve uništava zube. Evo recimo u Novom Sadu, uglavnom bokser ili palica. Jedna od ta dva. Inače, u Novom Sadu je uvedena ekološka taksa, pa mladi više neće smeti da prebijaju ljude na zelenim površinama, već isključivo na beton. Isključivo. I još jedan naslov, Srbija sama čuva svoje nebo. Normalno, čim se nešto učini sumnjivo, Marija Kilibarda da se propne na prste i pokupi odmah. Rešen problem. I još jedan naslov, Tuđmana napustila žena. Ali Tito izgleda dolazi. Srpski zlatni zubi i nakit završavaju u Hrvatskoj. To je, jel, tradicija duža od pola veka. Treba se ispuštiti. Još jedan naslov, jezik otkriva kako vam je zdravstveno stanje. Ako je uglavnom napolju, nije dobro. Nije dobro. Nije dobro. Lekari kažu da ceđenje bubuljica može biti opasno po život. Ali ne mora, evo Masimu Saviću ništa ne fali. Direktoru kliničkog centra je ugrađen bajpas u Ženevi. Ali vi ne brinite, vi možete slobodno u klinički centar. Prošle subote su bili zabranjeni svi skupovi i zato je Pride održan u petak. Vanja Udovičić kaže da su fakultetske diplome kao karte za putovanje. I to je tačno. Evo, Toma Nikolić od kada je diplomirao obišao pola sveta čovjeka. U novinama piše da bi Mlađan Dinkić uskoro trebalo da postane novi savjetnik Mila Đukanovića. Odoše ležaljke na 200 evra. Doviđenja. Ćao. Glavna vest iz politike ovih dana je da se predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sreo i sa predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država Barackom Obamom. Pa da vidimo o čemu gospodin Toma Nikolić razmišlja u trenutku dok se slika sa predsjednikom Obamom. Nadam se da je ovo što osjećam dragici na ruka. Samo da ovo ne potraje, gledao sam na Discovery da ovakvi hoće i da te prezalogajem.
Ima da gori bajčetina kad im pokažemo u fotku. Što je veseo ovaj crni. O Bože, zaista se nadam da je ovo Dragici na ruka. I za kraj političkog bloka, Branko Ružić je izjavio, imao sam želju da se pojavim na gej paradi, ali eto, zabraniš. I sad malo estrada, vi to najviše volite. Počet ćemo sa jednim manjim blokom najava, želja, čestitki i pozdrava. Koncert X Indeksa i prijatelja će se održati 10. oktobra u Sava centru sa početkom u 20 časova. Delimo 3x2 karte publici koja će da ide... Ok, Bane. Molim vas, gospodine u bordo majici i ovim dvema gospođicama ovde u prvom redu. I ovo je prvi put da je Bane dao karte nekim lepim ženama. Bravo za Baneta. Prošli put izabro frajera, dobro. Dobar dan, dobri ljudi i dobra vam večer sa Ivanom Ivanovićem. Evo mene u emisiji da najavim jedan krasan događaj za koji vas molim da prisustujete, jer 10.10. ove godine u Sava centru će se održati koncert sve ove godine. Koncert na kojem će nastupiti legendarni Indeksi i sa njima veliki broj pjevača s kojima je meni velika čast nastupiti. Hvala vam lipa, 10.10. sve ove godine Indeksi u Sava centru. Da. Ovo stvari prvi put je dao devojkama i da je prešao na ovu levu stranu. On jako mrzi da ide na ovu stranu. Sljedeća stvar koju treba da najavimo je festival igranih serija koji se drža u bioskopu Palas Šumadija 9. i 10. oktobra i to je jedini festival tog tipa u Evropi. Na festivalu učestvuju serije iz raznih zemalja, a najviše serije u konkurenciji ima Televizija Prva. I to nije kraj! Još jedna lepa vest na estradi, sportski novinar televizije B92, Milan Bošković, postao je tata i dobio je sina. Bravo za mog druga iz škole. Čestitke. To je, da. To što je dobio sina, još jedan dokaz da je bio nikakav švaler uvek, ali dobro, to sad nebitno. Inače, Milana možete gledati u šorcu i majici na teniskom turniru poznatih koji će se održati subotu i nedelju u teniskom centru Novak. On će igrati u dublu zajedno sa poznatim voditeljem Ivanom Ivanovićem. Vidao sam jedan naslov. Mađarica traži od Gagija Đoganija da joj vrati 10.000 evra. Deće joj duša. Zna ona koliko je to opranih šofer šajbija. Pratili ste ovo s Vericom Rakočević? To znate. Inače, pravoslavni sveštenici nisu želeli da venčaju Vericu Rakočević i njenog dečka Veljka zbog razlike u godinom. Primete na soka, za tebi je sramota, što ti ljubiš mladom oka, a to ja te volim. Novine su objavile, pogledajte Stanijine bradavice posle napornog treninga. Važi sad, još treba treniram da bi joj vidio bradavice. Ne dolazi obzir. Ozbiljno ti ga je. Kao uradi 20 klekova i vičiš bradavice. Bolje platiš ko čovjek. Vidim akciju Iznajmite poznate. Večera sa Vladom Andićem za 5.000 dinara, sa Sašom Kovačevićem za 20.000 dinara, sa Đošom 5.000 dinara plati on vama. Još jedna vest, Indiri Radić skakale kokoške po glavi. Kod Baneta bi se samo ušuškali i zaspali. Ćao, brate, što imaš? Goga Sekulić traži na sudu televizor i donji veš od sve krve. Još jedan naslov, Nataša Bekvalac promoviše guzu. Siguran sam da će promocija biti dobro posvećena. Ava Karabatić je davati manekenkama psihološke savete. I to je dobro jer ona je poznata po dobroj psisi. Pink je dobio još jedan kanal, Pink Horror, ili kraće Pink. Na tom kanalu ceo dan ide Farma, samo sa tom razlikom što je to ista Farma koja ide i na običnom Pinku. Andrej Pejić je pao s konja. Valjda palo.
Iza... I za kraj imam za vas jedan logički zadatak, može? Ali stvarno se potrudite, može? Obećavate? Sigurno? Dobro. Dakle, Verica Rakočević je sa muškarcem koji je 30 godina mlađi od nje i zove se Veljko. Divna Karleuša je sa muškarcem koji je 30 godina mlađi od nje i zove se Omar. Koja je razlika? A-a? Verica voli piletinu sa, a Divna piletinu bez kožice. Imamo sjajno gošće večera, sa nama će biti Dragana Mirković za 5 sekundi ovde. Cijelo. Samo ako uradim i oni odmah. Svaka čast. Ako uradim ovako, oni krenu. Šta ti je moć? Ovo će me na listi moćnih u medijima staviti na 32. mesto. Bio sam 36. prošle godine. Dobroveče, dobrodošla u moj show, mogu da kažem, konačno. Dobro, ja ste dugo jurio, ali imala si obaveze. I sad smo se eto poklopili, imali smo zajedničku obavezu vezanu za Prvu srpsku televiziju. I mnogo mi je drago što si večera sa nama. Meni je jako drago, naravno, ja opravdane razloge imam zašto. Zato nisam mogla da dođem ranije, ali... Nisam ja ni rekao da nešto drugo, znaš. Pa ne, ja moram odmah da kažem da neko ne pomisli nešto. Nema, ja. Za svaki slučaj, znaš. Da kažem samo nešto. Ne sjećam se, ovde je prošlo puno ljudi kroz ovaj studio, kao gosti su bili ovde. Ne sjećam se da je neko sa estrade imao toliko pozitivnih komentara koliko imaš ti. Još mi niko ništa ružno o tebi nije rekao. Što je potpuno nevjerojatno u ovom poslu koji se mi bavimo. Hvala ti puno na ovom. No, odmah ti gledam. Ne, najiskrenije, ovo mi više znači nego ne znam kakav kompliment vezan za karijeru ili nešto tako. Ne, zaista, ti znaš da si, mislim, ne znaš, ali dobro, mi se tu kao pripremamo za emisiju, pa zovemo ljude koji te znaju, pa daj nešto nam ispriče. A tako radite? Ozbiljno, da. Wow. Znaš da sam ja, ja sam, ovaj moj mali što piše za mene, ovaj Dušan Bulić, jedan od mojih scenarista. Buliću, reći ću te tati, pazi šta si radio. Ja sam pitao njegovog tatu i njegovu mamu. I njegova mama je rekla ovako, kaže, to je jedna divna žena, ona došla kod nas u kuću, jedina sa estrade koja je donala 2 kile čokolade, deci. Hvala te. Hvala te. E sad ovaj moj mali je pojao kilo sam, znaš, ali dobro, to je neka druga priča. Oni su definitivno divna porodica i to je najmanje što se moglo, ono, kad dođeš nekome u kuću, ja mislim da je tako kod svih nas koji živimo na ovim prostorima, da je osnovni red, da odneseš nešto, posebno deci, tako da je to nešto bilo za mene normalno, ali oni su definitivno tako divna porodica i toliko duhovita porodica da je to fascinantno, najiskrenije. Da, ovaj, ja sam sad teo, eto, ti si došla ovde, ne pričamo o Bulićima, ja ne mogu više sa njima... Pozdravim Vanju, evo još jednom je to. Vanja, veliki pozdrav. Vanja, veliki poljubac od mene. Ćao. Krenuo je. A kao bit će ozbiljan, ajmo da vidimo to. Ja da budem ozbiljan, ne mogu. Nema šanse. Ja bih dobio otkaz odmah kad bih bio ozbiljan. I ja sam čak bila neozbiljna zbog tebe, samo da znaš. Ovo kad smo snimali ovo? 100%. Daj da kažemo publici, bili smo zajedno u žiriju šova Tvoje lice zvuči poznato. To je novi šov koji kreće na Prvoj srpskoj televiziji od 12. oktobra. Biće svake subote u 9 uveče. Zajedno smo žirirali i zaista se dobro proveli, ali imali ozbiljne probleme na kraju. Hoćeš ti da kažeš ili ja? Ajde ti, pošto tvoji problemi bili veći. Ja sam bio nemilosrdan, ti si dobar čovjek. Ti si se tu dobro snašao, dobro ti plivaš, ali prvo moram da kažem da je taj šov nešto što je mene lično fasciniralo, iako sam punih 29 godina na estradi, prolazila sam kroz razne show programe, ali stvarno ovo je nešto sasvim drugačije i po meni toliko interesantno i dobro da ja sam se mnogo dobro provela. Mislim, znaš i sam, mnogo smo se dobro proveli i sve to trajalo do kraja, kad smo trebali da ocenjujemo učesnike koji su, ja moram to da kažem, a stvarno bih vas onako zamolila da pogledate
Svi su bili fantastični. I sada treba nekom dati 2 poena, nekom 12. Da, mi moramo glasamo kao na Eurosongu. Meni nije bilo dobro. Znači, meni posle emisije nije bilo dobro. Što mi je bilo zanimljivo? Ja kažem kod trećeg ovog izvođača, kažem, nema daješ svima 12-ice, moraš da... Ona kaže, ne, ja sam gost. Ja sam gost, mislim, ja mogu sebi, mislim, oni su svi super i ja prosto želim svim... I na kraju, ne može, moramo drugačije. Za minut sam morala da promenim. Stvarno mi nije bilo dobro. Ja sam ovako, recimo, ja sam Goci Tržan kao dobro mi drugarica, ja sam joj dao sam i 8-icu, znaš. I sad izlaze ovi svi dobri, ja kajem dobro, Goci drugarica, nisi ljuti, ja i 7, znaš. Ja kajem dobro, dobar sam s Gocom, ajde da iskinem ovo na... Ali da ti kažem, Goca, i ja sam joj dala manju ocenu iz jednog razloga, ali neću reći... Nećemo sve da otkrimo. Ne, zbog mene sad da ne bude kao ja tu nešto dajem veliki broj poena, pa onda pritom stvarno je gotivim drugaricom. Ajde da otkrimo nešto, Goca imitirala Draganu, eto, to je bila... Da. I sad kako ja Dragani Mirković da dam puno poena, mislim, to bi tako bilo kao namešteno, i onda Goca jadna je to tako morala da dobije manje poena. Iz kasopisa mu Gocu ni krimo ni dužno, ja zašto mi drugarica, ti zato što je... s neki kao koleginica mi je sad kako da ispane da ja tu nešto nju eto kao dižem u nebese i tako nešto. Znači, meni stvarno nije bilo dobro. Pa dobro, da, ali to je problem za nas, žiri. Publika neće imati problema, publika će biti zanimljivo. Ono je stvarno fascinantno. Da. I jednu stvar koju možemo da otkrijemo, ono što novinari nisu uspeli da saznaju, ti nećeš biti stalno sa nama u žiriju, ti si nam pomogla u prvoj epizodi i to četvrto mesto će svake subote popunjavati po jedna velika zvezda sa prostora bivše Jugoslavije, neko ko traje dugo i ko vredi nešto. Uglavnom, nikada nijedan Bezveznjaković neće sedeti na toj stolici. Na mojoj stolici, meni je to mnogo drago da čujem. Tako je, Bezveznjaković sede odmah do te stolice. Ne. Tu sede Bezveznjaković. Ali u svakom slučaju, da sad ne zloupotrebljavamo mnogo, jer ja hoću da pričam sa tobom o tvojoj karijeri. 12. oktobra, televizija prva, u 9. uveče počinje šou Tvoje lice zvuči poznato. Verujte mi na reč da nećete biti razočarani sa onim što smo vam pripremili. A večeras ćete posle drugih reklama premijerno videti neke kadrove iz tog show programa, Draganu u žiriju, i u osnovnom vidjet ćete kako će to izgledati i šta možete da očekujete od nas. A meni je, moram samo da kažem, meni je beskreno žao što nisam u mogućnosti bila da prihvatim poziv da budem non-stop u žiriju, jer to bi bilo moje lično veliko zadovoljstvo. Međutim, pošto ne živim u Srbiji, to bi bilo jako naporno za mene i zbog porodice. I samo iz tih razloga, a već mi je jako žao što nisam tamo. Ja mislim, bilo sjajno što ste dobro uklopili, ali da bi publika shvatila o čemu se radi. Ja samo da... Dragana nije mogla, pošto ima nastupe 5. oktobra Lisah Bern diskoteka Palma. Ja, što je bezobrazno! Vanila klub Vanila, Franz von Šabusnik Strase, 19. Salzburg, diskoteka... Očekaj, to su pogrešne informacije. Nije ovo s tvog sajta, bre, kako nije. A ozbiljno? Pazi, ja ne znam, najiskrenije. 9. novembra, Fellbach, Stuttgart, diskoteka Metropola. Ne, ali samo da se razumije. Pa, mislim, nije fair, Ivane, majke mi. Gujati na javnom nastupu, da možete za to usluge. Ne, nije potrebno, ja zahvaljujem. Nemoj samo da se naljute Slovenci. Aj, Slovenci! Ljubljana, gospodarsko restavišće. Nemogući! Ali ja sam gledao to kako... Pazi, bio si ozbiljniji u žiriju nego ovde. Ne mogu da verujem, ali da... Polako to, ja briljiram tek od treće epizode. Strašno, okej. Jer zato su oni ograničili to na 12. Ja u trećoj briljiram, u 7. si skidam go, u 12. više niko ne zna šta možda bude. Ne, pazi, nije to u pitanju i nemoj, molim te, da daješ te dezinformacije, nema smisla. Nije to u pitanju, ovo je, znači, u toku nedelje, znači, nije... Dobro, prosto je stvarno, živiš ovde i nije realno. Jer nisam smela, pa sad koliko je realno, ali prosto profesionalac sam, nisam smela da prihvatim ono, dolazi i lošije vreme, da li ću moći da doputujem. I stvarno, ta produkcija i uopšte ova televizija zaslužuje apsolutnu ozbiljnost i profesionalnost sa moje strane i samo iz tih razloga... Hvala ti puno, zaista. Hvala ti puno. To je najiskrenije. Da se vratimo na tvoju karijeru sad... Hajde. Valjda kažemo, ja zbog mojih godina sam tu živi svedok od tvog prvog pojavljivanja i ne znam kako nađem pravi izraz, ali sumanute popularnosti koju si ti imala na ovim prostorima jako dugo.
Nekako, ono što je najdivnije kod tebe, ti si svaki godin izbacivala po jedan album od 84. kada si se pojavila. Bila apsolutno onako legitimni naslednik i čini mi se da je to i bio neki plan Lepe Brene i svega onoga što je ona radila 80-ih, da ti u 90-ima to preozmeš, snimila svoj film. I onda donela odluku kada si ostala u drugom stanju da uslovno rečeno to napustiš i da brineš o deci i o porodici. Kako bi to prokomentarisala, neka čudna odluka, to još nisam video u tvom poslu. Pa možda čudna, ali za mene je bila apsolutno prirodna odluka i odluka koju svaka žena koja prvenstveno ceni porodicu i ceni prave vrednosti u životu, smatram da je to onda prava odluka. Karijera kao karijera je najdivnija stvar, stvarno, koja mi se dogodila dok sam bila slobodna, dok sam bila mlada, devojka koja prosto nije imala čime drugim ni da se bavi, koji drugi posao, osim tog, i čak nisam ni smatrala to svojim poslom, ja sam zaljubljenik u muziku, obožavam svoju publiku, oni su deo mene, ja sam odrastala uz njih, koliko oni uz mene, čak čini mi se ponekad da sam više ja uz njih rasla nego oni uz mene. Pa sad, tu smo negde. 50-50 je to. Tako da, to je divno nešto i to je nešto što će, ta ljubav će ostati u meni do kraja života. Ali, ono, smatram sebe potpuno normalnom ženom koja prvenstveno, kažem, vrednuje neke prave stvari u životu i uopšte u svemu, uvek nekako su mi neke kvalitetnije stvari i bitnije stvari bile važnije nego ono što je sve to divno, lepo, ali prosto porodica, ne postoji ništa vrednije od toga. Sam početak tvoje karijere je takođe nekako za to je zaslužna porodica, ako sam sad dobro informisan, da ćeš mi ispredati ako negde grešim. Deda Dragutin je glavni krivac za tvoju muzičku karijeru. Kako je to tada izgledalo? Kao zabava samo? Pa ovako, ja sam odrasla u jednom malom selu koje se zove Kasidol i bila sam onako devojčica koja je išla do tog stepena da sanja da je nešto najveće što može da mi se dogodi da završim, na primer, fakultet, eventualno da postanem turistički vodič da bih obišla što više mogu Evropu, o svetu nisam ni razmišljala, mislim, to je već previše. Tako da sam smatrala da je to nešto, ako to uspem, pa ja ću biti najsrećnija na svetu. I svi moji snovi bili su upereni ka tome, bila sam najbolji učenik u razredu i tako i moji nastavnici su očekivali to negde od mene da ja završim fakultet ili tako nešto. Iskreno, to je bio moj san. Međutim, u mojoj porodici moj deka, koji je stvarno bio jako, jako talentovan za muziku, on je još od moje pete godine govorio kako ja ću sigurno po njemu jako dobro pevati. I pošto je i on bio zaljubljenik u muziku, njemu je to bio san da se ja bavim muzikom, šta god. Kad sam imala 7 godina, odveo me u muzičku školu u Požarevac. Primili su me odmah, znači sve one, da kažem, testove sam prošla, primili su me odmah, ali u to vreme jednostavno je bilo za moje roditelje jako naporno da oni mene vode za Požarevac, to je ipak 13 km selo od Požarevca, da me vode u školu. Tako da je to ostalo samo na tome da imam divnu uspomenu da sam iz prve položila, na primjer, taj, da kažem, ispit. I moj deka je bio jako razočaran zbog toga što ja ne mogu ići u muzičku školu. Ali onda se dogodilo to da sam ja pevala po priredbama, igrala u folkloru, čak smo imali neke tako ritmičke tačke i tako. Prosto sam zaljubljenik u muziku i meni sve što je dobro mene oduševljava i ja sam ono, uživam u tome. Bila sam na priredbama, tako učestvovala, živjela u tom nekom svom malom svetu, Kasidol i okolina. Priredbama bila i voditelj programa ponekad. Moja sestra je bila voditelj. Ja sam više ono pevala, igrala i to je taj neki. Mislim da je prva pesma koju si naučila da pevaš Devojka Sokolu Zulu mu činila. Da, jaoj Bože dragi, kako je to meni bila tužna pesma. Znači, ubila sam se plačući. Dosta zvuči onako, znaš, kako učinila mu Zulu. Ma, zato što su ptići izgoreli u pesmi. A to je. I to je za mene bilo strašno. Zamisli sa 5 godina, to je za mene nešto najstrašnije bilo. Pa mi ovoj današnji klinac s 5 godina ima to sve. To nije, baš tako, ne verujem. Sa 13 sekuma četama, tako da.
zaveslo. Verovatno ih ptići ne uzbuđuju. Dobro, mene jesu, ne znam, to je bilo neko vreme. Drugo vreme. Znaš, voćnjaci, šljivici, livade i taj fazon. O, pa mnogo, mnogo smešnih stvari ima. Pazi, mi govorimo o jednom... Ono, mislim, o jednom vremenu gde sad je sve dostupno, putem interneta, ljudi su upućeni koji se ne bave ovim poslom i kako se snima i na koji način i sve. Tada, bukvalno, ono, mene kad su, ono, čuli za mene, čuli, ne znam ni sama kako, da postoji neka tamo mala u Kasidolu koja lepo peva i došli po mene da snimam ploču. Ja sam bila šokirana, znači, ni moja porodica, ni ja nismo mogli. A gde si čuli? Si pevala negde tamo? Ma na priredbama. A samo na priredbama? I valjda je to išlo ono od čoveka do čoveka i dođu ljudi iz PGP-a iz Beograda. Znači, to je za mene bilo šokantno, apsolutno. Moj tata je rekao, ali ljudi, pa ona nije ni osnovnu školu završila. Ja tad bila, ono, tek polugodište osmog razreda. Znači, neverovatno. Mada, meni to nikada nije palo na pamet. Ja nikada nisam žela da se bavim time. Ali kad su rekli, onda zamišljam, možda je to otvaranje vrata, ono da ja proputujem svet. Iskreno, to me povuklo. Inače, ja sam bila strašno stidljiva. I ne znam kako nisam pala u nesvest kad sam se prvi put pojavila pred publikom. Znači, toliko povučena, toliko... Ja sam imala strah od ljudi ispred sebe. Joj, koliko ljudi sad je došlo mene da gleda. To mi je bilo... Kako si to rešila? Kako si prevazišla? Pojavljivanje. Češće si se pojavljivala? Češće sam se pojavljivala. To kad je krenula, ja više nisam mogla da kažem ne. Jer ja sam očekivala, ok, snimiš prvu ploču, pa te nema. Da, oni to puštili. To onda te malo nešto tamo i zaboravi, ovo ono. Kad je krenula, imala sam tu, hajde da kažem, sreću, prva ploča, hit odmah. Znači, to je bilo gušenje na radio stanicama od moje pesme Imam dečka nemirnog. Meni je pesma dosadila, nikada je više nisam pevala, ali iskreno, nikada više meni je to dosadilo, toliko se to puštalo da je to bilo... I onda tu više nije moglo, ono kao ne. Nema nazad. Nema nazad. Odjednom, pazi, ja se pojavljujem na... poznatim turnejama po celoj bivšoj Jugoslaviji, odnosno tadašnjoj Jugoslaviji, turneja nas 12 pevača. Ja, onako mala, smešna, sa 16 godina, prva ploča, svi oko mene, formirani ljudi, zvezde. Je to bilo već Južni vetar priča ili je bilo više? Ne, ovo je baš taj početak. I mene su odmah zvali ono dobijanje nagrada, turneja i tako. Ja sam bačena u vatru odmah. To je bilo za mene. Ja nisam mogla da verujem šta se meni tu uopšte dešava. Gledam ljude oko sebe koji su zvezde i sad ja i dan danas gomili moj kolega persiram, jer prosto imam taj neki, to neko strahopoštovanje i večito, i oni mene još zovu mala, večito me zovu mala i ja večito se osjećam kao mala. Evo, jedan će te zove zove mali i dalje. I baš nam je lepo, kaži. Super nam je. Normalna stvar. No problemo. Ima jedna pesma koja ti se možda nije smučila, jer nije mnogo emitovana, ali je za mene jako važna. Dobra je pesma pod jedan, pravi narodnjak. A meni je bio smešan spot, znaš, eto, ja sad to moram ti kažem najiskrenije. Očekaj, meni je gomila mojih spotova iz tog vremena smešna, sa ove tačke gledišta. Ali tada to je bilo, mislim, to je radio RTS, znači to je bilo nešto wow. Ne, naravno. A sada umirem od smeha. Zanimljiva tema, Doviđenje Milo moje je u pitanju, album Simpatije 89. godine. I ja, znam! Ti pratiš momka u vojsku, ono, znaš. Mog brata od strica. Pa da vidimo. Sa Brčićima. Sa Brčićima, onim finisavcima. Da, ali prvim onim. To. Pa da vidimo kako to izgleda. Da. Doviđenja, milo moje, i svima ću da te teši. Rema se pušim u štiklo. Da nema dalje, majke. E, to je Južni vetar. E, to je Južni vetar. Da. A pazi, ja ono, majice Guns N' Roses, jakne i pevam klasičan narodnjak, umiranje od smeha, majice. Ovo mi je rođaka iza, ubiće me kad budi vidjela ovo, majice. Dobio Burazir neki honorar za ovo pojavljanje. Ma ne, mislim, Burazir se spremao za vojsku i ovo mu je bilo... Znači, u vojsci je bio glavni. Pa da, pa kako da ne. Šta ti je, pomislim, fenomenalno. A iza mene je moja rođaka, ubiće me kad bude videla. Nisam ja kriv. Ja sam kriv. On je kriv, da. Mene nešto uvatila tuga, sve kad smo se spremali, da što sam išao u vojsku. Da? Do duše, ja sam imao na sebi šalvare i one brze patike, još sam bio na čelo, takve su godine bile, znaš. I pratila me tadašnja devojka, isto uplakana, ovo, ono i tako dalje. A ček, izvini,
koje si godište? Ja sam 75. 94. sam išao u vojsku. A ovo su neka ranija vremena. I meni malo žao što nema više toga da devojka ide, pa još mu ti tako lepo pevaš kao ja te čekam, bit ću dobra. Nema brineš, ja ne mogu pogrešiti. Nema šansi, pa. Sve je. Ja ne! Ti nemoj da brineš, brigu ti godinu dana, to je, razumiješ? Ali pazi, to je tada bilo iskreno. Jes. Imamo neku igranu seriju, ako slažeš da je pustimo, mislim da je sad negde vreme za nju. Ona se emituje oko 22h, pošto ja nikad nisam u stanju da pogodim tačno 22h. Da. Da, najvim zašto malo to zbrojimo, mi lošije ide. Zato sam izvršio kao vodite, nisam umeo ništa drugo da radim. Pa ako se slažeš da pogledamo... Sa zadovoljstvom. Da, u pitanju su momci iz državnog posla, koje možete svakog radnog dana, 18.50, pogledati na Radio Televiziji Vojvodine, a ovde ih gledate svakog petka oko 22 u epizodi Srbiju svemiru. Ajde, reci, ja te volim. Ja te volim. Izražajnije. Volim te. Pa izražajnije malo čoveče, volim te. Volim te. A ne može tako, ajde idemo pesmu. Ne znam više, ajde pesmu. Samo želim da znam da li ćeš ostati sam. Samo želim da znam da li ćeš ostati sam. Ili se moraš izražajnije, unesi se u pesmu. Hoćeš čovek da postaneš, nećeš da vežbaš ništa. Kako hoćeš čovek da postaneš? Ali to je moja jedina želja. Pa to je moja jedina želja. Pa kako hoćeš da postaneš? Pa ćeš da vežbaš, moraš da vežbaš čoveče. Ja te volim, ajde ponovo. Ja te volim. Ma nema, to je katastrofa. Šta sam ja doživeo? Tolke godine radim za ovu državu u njenoj službi i tako mi se vraćate. Šta je bilo? Pa što je, šalju nam neke posmatrače iz Intergalaktičke unije navodno da provere da smo mi ovim brodom 90-ih skrapuloncima na njihovu planetu švercovali rakiju, od koje su oni podivljali i tražili, onda počeli građanski rat. I ovi jedni tražili istorijske granice na potesu Orion, Kentaur, Venera, a ovi drugi povijesne granice na galaksiji Drako. I mi da smo to krivi. Pa nemoj mi pričati, molim. Pa, čoveče, kad se setim, pa to su gluposti, ne treba da se nerviraš. Jer samo se seti koliko smo se para onda namlatili. Pa ja na Melman uzao vikendicu, 400 kvadrata, na onom njihovom sivom moru. A oni mali čupovi s nosima. Mene u fotelju i kao Boga me nosi ubaba. Ja vičem, zemo. Ne, ali vidiš, to je bilo dobro. To je bio državni brod i mi smo volili da radimo šta smo trebali. Ja sam imao na carini onog rođaka i onog drugog. Pa znam, dobro, šta radite vas? Šta opet vežbate, jel? Pa ne, hoće čovjek da postane, neće da se potrudi, kapetane. Ja ne mogu, ja sam sve uložio da... Čekaj, pa sam ja rekao tebi, Bare, da treba u Ej Niš da ideš na resetovanje. Pa tamo ćeš to najbolje naučiti, jer ako želiš Srbin biti, moraš tri stvari naučiti. Da. Piti, lagati i da se... Ali laganje je pogrešno. Pa šta ti znaš, laganje je pogrešno? E vidi. Pa nećeš tako nikad postati čovek. A vidi se. Pa ne možeš, služaj da ti čekaj. Stani, ja ću mu reći, stani. To je... Napneš se da slađe, kao kad ideš u WC. Napneš se i laž sama izletiš. Kao kad stenješ jako da stisneš. Razumeš? Si stenio nekad. Ajde da probaj, stenji. Mora se malo to potruditi da se razumije. Zdravo, posmatrač. Poslali su me iz Intergalaktičke unije da utvrdim da li je ovaj brod tokom 90-ih švercovao rakiju s krupoloncima. Nema veze, to nema veze. Ovaj brod nema veze s rakijom. Ne bi vam savjetovao da me lažete. Ma ne lažemo mi, mi nismo tih, ja u očima gledam i... Ma kakvi snimci? Imamo snimak na kome se vidite vi, i onaj gospodin tamo. Ma to je monta, to se namestili. Ma jesu vas iz Vatikanskog broda poslali samo zato što smo Srbi? Čekajte, Dorović, nije ta priča, ej. Lako se ti snimci, mi smo ko mali. Ja sam menio te slike, ja kokoši pustim u dvorište i snimam ih. I onda čačinu glavu, maminu glavu stavljam poslije, pa to se lako može. Ne bi vam savjetovao da me lažete. Ali tu je i android koji je bio sa vama, androidi ne mogu da lažu. Nije on bio, možda nije bio s nama, ja ne znam da li on bio s nama. Androidu, da li je ovaj brod tokom 90. kvadranta švercovao rakiju s krupuloncima? Odgovorite mi. Ne. Ne!
Eto vidiš posmatrač. Ne, ne, rekao je ne, rekao je ne. Gotovo, nije, nema šanse. Jesam ti rekao da je montaža, jer oni stave glavice. Glave, stavljaju. Samo idu, recimo naše skoke. Neće se ovo tako završiti. Mora biti, razumem? Bravo. Bravo, Barac, legendo. Ti si probio čips, ti si ljudina. Ti si uspio da čips slomiš. Jesi vidio? Iznutra, kao kad ješ vece. Potisnuo, čip se slomio. Potisnuo, čip se slomio. Ti si Tesla. Ti si Tesla. Tesla. Ali Tesla je ličan na one Android. Dobro, androidski Tesla. Ajde. Tako je. E, tako je. Ja sam sada čovjek. Ajde, ne zna j***ovaj. Rad je stvorio čovjeka, ne zna j***ancija. Sere tvoj vozi brod, ide u mina rakiju. Ajde, sad trebili. Ako me mama traži, sad znaš da lažeš, kažu još sam u zarobljeništvu, još, još sam u zarobljeništvu. Ajde, ajde. Ovo kako je. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, slomio je čip. Slomio Svemiru petkom oko 22. Da nastavimo dalje. Sad, ja kada sam se pripremao za ovo, došao sam do tog nevjerojatnog podatka da si od 84. do 97. svake godine izdavala po jedan studijski album. Tako. Što je vjerojatno rekord koji nikada niko nije uspeo da obori. Koliko je bilo naporno za tebe i kako si uspela to da uradiš? Pa, ja mislim da se to u to vreme otprilike tako radilo. Jednostavno, to je bio neki ustaljeni rad svake godine, nova ploča ili ti kasnije CD. Moram da priznam da je bilo prilično napor. Zato što taman snimim, krene ono promocija i velike turneje. Imala sam stvarno tu sreću da imam jugoslovenske turneje prvo i da doživim tako nešto. Ja sam otprilike neka poslednja jugoslovenska zvezda i stvarno moram da kažem da je to bila velika sreća, jer prvo i iskustvo i doživeti tako nešto stvarno nije mala stvar. Ali, kažem, bilo je prilično naporno, tamo sve to postignem i već pripremam novi CD, stvarno naporno. A si imala svake godine turneju ili svake godine album i turneje? Da, a da ne pričam snimanje spotova, pošto sam ja tu bila onako malo i inovator, kad je narodna muzika... Pa, boga mi ne malo, bila si mnogo... Pa dobro, ja kažem malo, ti reci mnogo, ja ću reći hvala. Evo, dogovorit ću se. Sve smo se dogovorili. Za mlađu publiku... Da, koji ne znaju, da. Koji ne znaju, ti si bila, ajde kažemo, među prvim pevačicama koje su uključile aktivno plesne grupe u svoje nastupe i na koncertima i u spotovima i ti plesala zajedno sa njima. Pa to je u stvari bilo ono što je drugačije. Ja nisam samo njih uključila da učestvuju na mom koncertu. Ja sam u stvari bila deo grupe. I to je bilo stvarno jedno mnogo lepo vreme, uživala sam u tome. Ja mnogo volim ples i uopšte to je nešto što ne samo da upotpunjuje scenu, nego nekako upotpunjuje i dušu. Onaj ko voli muziku, znači to je fantastična stvar. Ja jako volim, na primjer, instrumente. Nisam imala tu sreću da završim muzičku školu pa da sviram neki instrument, ali sam se potrudila, na primjer, da za vreme tih mojih dugih turneja, jednostavno sam zamolila mog bubnjara da sviram bubnjeve. Da naučim da sviram. Pa dobro, mislim, malo da. Sada? Pa kratko nešto. Pa daj sada, nemoj da sveti. Kratko. Slobodno. Pa pazi, imam usku suknju. Ne vidi se to tamo. Pa ne, ali dobro, ajde da probam. Ajde. Evo. Mlađo, molim te, preuzmi. Au, mlađo, hvala. Nemojte, molim vas. Ups. Ja 100 godina nisam svirala bubnjeve, samo da vam kažem. Ups. A imam i štikle i usku suknju, samo da znate. Ti si definitivno najlepši bubnjar kog je ovaj studio video. Da. To da znaš. Čekajte samo da se snađem, molim vas. Joj, sve ne izvola, brate. Ma mislim tako dalje, nemojte, molim vas. Da se ne brukam više. Bojima njim kad je ovo stotili bojima. Da bi gaži moga me ovdje na pece. To je,
Pa pazi, ne sećam se kad sam poslednji put svirala bubnjeve. Baš si me ono zbunio malo. Mlađo, dobro bilo sve. Da ga evo viš, mlađo, diže oba palca. To je, mora da se vežba, znaš. Pa ne, ja sam šokiran, ti kažem, pozitivno. Pozitivno. Imaš neku zanimljivu anegdotu? Gde ti je bio možda najgori, a gde je možda najbolji nastup na svim tim turnejama? Najgori, Kažem, najgori, ne mislim sad nešto kao gađali te stolicama daleko bilo. Ne, mislim, ni ja, nije bilo, hvala Bogu. Ja imam jedan takav nastup, ali to ćemo drugi put. Pazi, sad stvarno ne mogu da se setim. Što se tiče najboljih, to mislim, stvarno je bilo mnogo, ne moramo nešto specijalno da pominjemo. Ne znam, ono, ti neki stadioni generalno su mi ostali onako u sećanju. Ali, sad najgori... Pa pazi, dešavalo mi se, na primjer, da pod temperaturom 41 odradim, znači, koncert, da niko ništa ne primeti, igram, pevam i završim i posto ga padnem. To je cena show biznisa. Da, da. A eto, to je ono što pamtim kao najgore, jer prosto ne možeš da vladaš tim stvarima, to je jače od tebe, a sa druge strane, ne mogu ni da otkažem tim ljudima koji me čekaju da dođem. I onda je to strašno. Da se otkaže koncert. Znaš, što se meni recimo jednom desilo. Ja dođem na snimanje i Bane, ovo je moj asistent. Bane? Bane, da, moja... Ne znam šta bih kako bih ga nazvao. Desna i leva ruka. Moja desna i leva ruka, više desna nego leva. On zaboravi da uključi klimu, recimo, znaš. I ja se znojim cijelu emisiju. I zamisli, to je bilo večeras. Ne možda veraš. Ne možda, ne izađem, ja uvijek ostanem da odradim. Kad sam bolestan, onda između onog stand-upa i gosta, ja popijem dva cold drinksa i nastavim da radim. I smeškam se kao sve je super, znaš. Jel da? Ajmo, šta da radim, to je tako u ovom poslu. Deo show biznisa. Nema druge. Ono što me zanima, osim što si bila izuzetna pevačica, veliki zabavljač, plesala. Hvala. Bila si i ostala veoma lepa žena, što je sigurno... Pazi, sad ovo nisam očekivala. Pa nije, pa to je tako, pa šta sad... Ne, ti si odlučio večeras da ovako me prilično zbuniš i da... Pa nije, nego pa znaš valjda da si lepa, lepa si ceo život. Pa ne znam. To ja i mislim, je lepa, Dragana? Ja. Silovo, a? Ma nema dalje. Bane, daj da se menjamo, ja ću da radim ovo, a ti dođeš da radiš ovo. On mora do WC-a, zato što on... Jaaaj! Mora na svaki sat vremena da ode, znaš. A dobro, to je druga neka priča, nije to. Da, da. To sada nije važno. Si dobila ono, jesu ti ovim klincima danas i klinkama bacio neke plišane igračke, tebi su vjerojatno slali gomile pisama, bilo nekih braćih ponuda. Pa dobro, naravno, bilo je tu izjavljivanja ljubavi i tako dalje. I moram ti priznati da moja mama u selu čuva u jednoj sobi, koja je inače uvek nešto bila prazna. Ona je puna pisama obožavalaca. Kako se ješ dobila u Đakovima to? Pa da. A si čitala sve? Nisi mogla sve? Pa ja sam stvarno mnogo čitala ta pisma. Sad ne mogu da kažem da sam pročitala sva pisma, jer... Verovatno nisam, a ne volim da lažem, znači, verovatno nisam, ali sam mnogo, mnogo pisama čitala, jer sam volila da čujem tam mišljenje njihovo. Pa pisali su mi najviše da me jako vole, da vole moj osmeh, da vole moju muziku, odnosno moje pesme, da im se dopada, ne znam kako sam izgledala u nekom spotu ili kakav je koncert bio tamo gde su oni kao bili. Eto, to je otprilike to. Da. Meni šalju pisma, žale se na predsjednika kućnog savjeta i ako imaju neke komunalne probleme, da li bi ja mogu da im pomognem u Skupštini grada da se to reši? Pa da ti kažem, to je veliki kompliment. Pa ja kod da sam... Zamisli koliko si bitan kad je to tako. Kao pokorni Đoko Vještica, to ti je to. Da. Znam, pleći nema. Ne. Ako sam problem bude rešen, pošaljite meni pismo. To je... Ne, to je kompliment sa njihove strane, iskreno. Pa ne, jeste, Dene, ja sam veoma srećan, uopšte mi bilo ko bilo šta piše. To znači da postojiš, znači, to je okej. Da pogledamo još jedan insert, vrlo bitan moment u tvojoj karijeri, čini mi se, jer nema mnogo zvezda koje mogu se pohvaliti tako nečim, a to iz filma Slatko od snova. Da vidimo. A sad, u prvi put, na 18. mjestu, naše top liste, izdanje Karma Records, Red Ferrari i Danny. Radi smo sa jednim Batom Živovinovićem i on me zove Mala. Majka.
Dobro, on može svakog da zove mala i mali. Da, ali on je divan. On je genij, genij. A Branka Katička, ko je ona bila luda. Pa da, pa i sad je. Vrh. I kako sam bila mršava. Pa dobro, ja ste rekao juče na snimanju. Šta si mi rekao? Pa sećaš šta ste rekao kad te god se imitirala. Ajde, nemoj da ponavljaš. Nećemo da ponavljaš. Jako si lepo izgledala. Hvala, hvala. No dobro, ovo možda nije bio Ferrari, tako vam snimao. Ne, pa u to vreme nije bilo Ferrarija u Srbiji. Bili smo pod sankcijama i tako dalje. Koja godina? To je 93. ali tako? 93. Treće, da. Najteže vreme. Da. Ali zanimljivo, Bata Živinović, videli smo Nikolu Bakočića, Branka Katić. Srđan Dragović je pisao scenariju, je li tako? Jeste, on je bio kao scenarista i, ma mislim, to je Rambo Amadeus je pravio zadovoljstvo. Tako muziku i učestvo u filmu isto. Pa bilo je, ne znam ko je sve još pravio muziku, stvarno je bilo zadovoljstvo raditi s takvim ljudima i uopšte upoznati ih i meni je ovo jedno od najdražih tako stvari koje mogu da pomenem u svojoj biografiji, iskreno, jer prvenstveno, Bata Živojinović je velika legenda, znači i divan čovek i mnogo ga voli. Jeste, apsolutno, da. Da, zaista. Šta je ovaj... Da li je to za tebe bio najbolji trenutak u tom filmu? To što si bila pored Bate ili... Pa mogu reći da. I uopšte, pored takvih ljudi, Branka Katić je jedna... Mislim, sad govorim iz tog vremena, divna devojka koja je toliko duhovita, koja me je toliko zasmejavala na snimanju. Ja sam obožavala da gledam njene scene, iako budem premorena jer sam satima i satima snimala. Ti si ovdje imala jako puno džuskanja, skakanja. Mnogo, mnogo svega toga. I drugo, bilo je to jako loše vreme. Bukvalno imala sam, i doživjeli smo jednu tragediju, menadžer i čovek kog sam ja mnogo volala, koji je bio moj mentor i uopšte... čovek u kog sam ja gledala kao u Boga, najiskrenije kad je moja karijera u pitanju, preminuo je bukvalno negde po sredini snimanja filmu. Braka Đokić, da. Braka Đokić, da. Divan jedan čovek kojeg sam mnogo volela i to je za mene bio takav šok. Ja prvo, ne znam ni kako sam završila taj film, verovatno to samo osjećanje da bi bilo najstrašnije da ja sad to ostavim, a pritom je to njegova želja bila, to odmah da kažem, jer ja nikada nisam imala hrabrosti da uđem u nešto tako. Prvo, nisam znala da li uopšte, kako ja to da glumim, mislim, nikada nisam žela da mi se ljudi smeju. Ako nešto ne znam da radim, ja to neću da radim. To je neka njegova želja bila. On je, na primjer, kod mene obožavao to što ja sam volela da naučim engleski jezik, što sam volela da naučim da igram, što sam žela da napredujem, da ne budem samo pevač narodne muzike i kao sad je tu kraj priče, promeniš par haljinica i kao super izgledaš i kao fenomenalno je sve. Meni to nije bilo dovoljno. Ja sam želela da pokažem ljudima da ja prosto mogu i nešto više. Uostalom, ta publika zaslužuje da ja njima pokažem koliko se ja u stvari trudim i koliko je meni stalo da ja njih oduševim i tako. I onda... Može, zato što voliš Elvisa. To je njegova bila teorija da publici mora se pruži maksimum. Da, on je rekao jednom prilikom da svako može da ode i da kupi ploču sa muzikom, a da kada dođu na koncert ljudi očekuju šou i da šou mora da im se pruži svaki put. Tako da, ja sam dobio neku tu informaciju, ti voliš Elvis Presley. Naravno, pa mislim... Je istina da pevaš na svojim nastupima? Neku stranu stvar. Ne, njegovu pesmu voliš, jesi da pevaš, ima neka... Ne pevam, ali volim njegove pesme. Koja ti je omiljena pesma? You Were Always On My Mind. Da, to sam čuo da ti je omiljena pesma. To je prelepa pesma, obožavam tu pesmu. A inače, ja kad sam počinjala da se bavim ovim poslom, ja sam bila neko koja je jako voleo sasvim neku drugu vrstu muzike. I možda i zato to neko sklapanje, pa mislim, na primer, John Bon Jovi-a i tako te stvari, Raise Your Hands,
i mislim stvarno mnogo toga. Naprimjer, volela sam Janis Joplin, što je onako možda malo neobično za devojčicu od 15 godina, kakva sam tada bila, ali je meni bilo fenomenalno, ona njena stvar bez muzike. Možda me je to i asociralo da na svojim nastupima krenem da pevam pesmu bez benda i to mi onako, ljudi to mnogo vole, naprimjer, od mene, ali meni se, možda mi je to bila ideja baš od pesme Janis Joplin, Oh Lord, won't you buy me Mercedes-Benz. Mislim, ona je to bukvalno pevala bez ičega, da, onako. Kapela. Meni je to fascinantno bilo. I, kažem, volila sam neku potpuno drugu vrstu muzike, a pevala narodnu. Tako da je bilo, sad kad pogledam, smešno, ali ne znam, na svojim nastupima, na primjer, pevam krošljivike i livade, ili ti kad bi znao kako čeznem, sa jaknicom gde pozadi ono Guns N' Roses, mislim. Nikakav spoj, ali jesi Kvarnić. Pa, ali nisam novo, zato Kvarnić, pa, a ne onako neki pokvarenjak i to. Daš. Ali dobro je bilo, šta? Mogu si da me pripremiš, bar malo. A nisam juče smo bili daš, zajedno, sam, nije fair. Htio sam baš da imam tu iskrenu reakciju tvoju, kao... Pa vrlo mi je iskrena reakcija. Marija će, šta mi ovo radiš i to. Da. Ja, da završimo priču o, ne možemo završimo priču o karijeri, ali ima jedan snimak koji ja smatram vrlo bitnim, pogotovo posle svega što smo odgledali večeras ovde. Znači, nakon tih spotova prvih u toj produkciji koja u to vreme bila kakva je bila, pa onda najboljih što si mogla da uradiš 90. godina u zemlji u kojoj si živjela, doživjela si nešto što onako malo ko može se pohvaliti tako nečim. Ako se slažeš, pogledamo snimak pa da onda prokomentarišemo kako si ti to tada videla. ...25-9 za Srbiju u prvom setu u duelu sa Slovencima na Evropskom prvenstvu u odbojci grupa A u Beču. Gledamo promotera Evropskog prvenstva u Austriji, našu poznatu estradnu umetnicu Draganu Mirković, koja verovatno sada ima zadovoljstvo da ovom pesmom malo i razgali srce naših navijača koji su se prilično zagrijali našom dobrom igrom naših odbojkaša pre svega. Znači, mislim da ja ne znam da li se nekada dogodilo da neka država za promotera Evropskog prvenstva odbojci uzme praktično stranog državljanina. Baš tako. Meni se čini da je ovo velika čast i da je neka kruna te pevačke karijere u tom smislu. Apsolutno. Prvo, presrećna sam što su to bili moji zlatni momci. Da, oni su osvojili zlatnu medalju tada. Da, znači tako sam bila srećna. Se ne sećam da sam nekada u životu tako osjećala žarku želju za pobedom. Ja inače nisam taj tip, ali to je bilo nešto neverovatno. Ja sam bila najveći navijač, naravno. I čak su mnogi ono povezivali, naravno, šalili su se na tu temu da nije bilo Dragane, ne bi bilo pobede. Sigurno, naravno, njih to motivisalo ovim pauzama, slušaju svoju muziku, znaš, onda da lakše sigra. Ne, ali stvarno, predivni momci i ja im još jednom čestitam i naravno, da, oni nastavljaju sa uspehom. Da, bravo, svaka čast. Da, svaka čast, stvarno, fantastični momci. Reprezentacija za primjer. Kompletno, znači, fantastični, najiskrenije. Imali smo divno druženje. Nekih otprilike, ne znam, nedelju dana, sve skupa kako je to trajalo. Ja sam bila prisutna na svim utakmicama. Znači, eto, država Austrija je želela mene za počasnog ambasadora Evropskog prvenstva. Ja, blago je rečeno, ono, bila sam počastvovana. To je stvarno blago rečeno, zato što nikada mi nešto tako nije palo na pamet da mogu da doživim. Osjećala sam se i počastvovanom i srećnom i nekako privilegovanom da na neki način učestvujem, da navijam, da bodrim, da pozovem naše ljude da dođu da takođe navijaju za reprezentaciju. Tako da sam maksimalno uživala u tome. Imala sam... A
moji fanovi su to nazvali mojom ličnom Eurovizijom. Pa dobro, pošto sam ja ono bila u celoj Evropi, su mogli... Svi su te imitovali. Da, na svim državnim televizijama. A niko te nije ocenjivao, što je super stvar. Ja, kako je to tek bilo dobro. O, ti je bila sigurica, izađeš odbraš najbolja si i to je to. Sigurica, izađem opet i bude mi super, da. Ti živiš u Beču, tako? Tako je, da. Pored Beča, da. Već dugi niz godina. Pa već ono, nepunih 14 godina. Kako izgleda tvoj život tamo? Tamo ima Srba užasno mnogo. Ja nisam znao, ja sam prvi put bio pre mesec dana. Ali si se jako lepo proveo, to moraš da kažeš, molim te, to očekujem od tebe. Da, moram da kažem, inače njen suprug Tone i ja smo se proveli fenomenalno na koncertu Selene Gomez. Sa decom. Gde smo odveli svoje čerke da propatimo tih dva sata i otišamo... I poludili od briske dece, otprilike. Kako da ne poludiš, ono nije normalno. Ja stvarno, ja ne bih znao da ona postoji, da nisam vidio. Majke mile, to je... Ja sam bio u šoku potpuno, znaš. Meni Toni šalje poruku, pošto te ošte nije očekivao, šalje poruku. Evo, Ivan i ja ludimo, Bože, kako ova deca vrište. Ti ne možeš zamisliti, to je bio komentar. On je bio pametniji od mene, on je tu bio na tribinama sedeo. Ja sam bio u fan pitu i držao Stašu na ramenima dva sata, ovako iskakuo. Ne, svaka čast, stvarno. Ali, znači, kompliment za očeve, molim vas. Pa, dobro, to je borba za tatu meseca. Ne, tata meseca, tako je. Je bila surova. Nego, surova borba. Jel imaš, jel se slikaš to pobećati? Ljudi prilaze sigurno. Pa dobro, pa to je naravno. To je sasvim normalno i to je sasvim okej. Prilaze, ja sam navikla na to i da se slikam, dajem autograme. Ali, ono što je jako lepo, ja mogu da živim i tako, ako želim, da me niko ne vidi. Što je isto jedan osjećaj onako, kako da kažem, neke slobode. Sada da me ljudi pogrešno ne shvate, ne bežim ja ni od čega, ni od koga. Dobro, ali prija s vremena vremena. Ali ono, posle 29 godina karijere, stvarno nekad ti tako bude lepo kad prošetaš ono prodavnica, kolica, hoću ovo da uzmem. Znaš, ono samo posluga, klasično, normalna osoba. Meni to tako prija strašno. Ili s klincima, patike i ajdemo u parkić i tako. Meni je to, na primer, najlepši način života koji postoji. Je li istina ovo što se... Ovo sad se piše, ti živiš u nekom dvorcu tamo, ali to je istina? Ja ne živim još uvek u dvorcu, ali, Bože zdravlje, živit ću. Živit ćeš? Da. I šta misliš sad kad bi se vratila u Kasidol da sama sebi kažeš da će jedan dan živjeti u dvorcu? Pa ja sam već više puta pokušavala, sama sa sobom sam, sebi sam postavljala to pitanje koje si ti sada meni. Iskreno da ti budem neko da mi je to rekao, mislim, prosto ne znam ni kako bih mu odgovorila, rekla bih, ili da je lud, ili u kom si ti fazonu, ili šta sanjaš i tako nešto. Da mi je neko rekao da ću prvo da proputujem svet, što je moja najveća želja bila, da ću imati tako dugu i ono, dobru karijeru, da moram da kucnem u drvo, znači da se ne stidim toga što je meni bilo isto najvažnije. Eto, ja sada posle 29 godina sedim ovde kod tebe i ne plašim se šta ćeš me pitati. Znaš kako je to dobro? Da, pa ni nemam šta nezgodno da te pitam, da ti kažem. Ti si... Mnogo dobar osjećaj. Ovo je jedan od... Jedan od najlakših intervjua za mene, znaš. Prvo zato što si ti jako dobra osoba. Ja sam uvijek imao pozitivne emocije prema tebi. Ja njega u stvari obožavam. Pa ne, stvarno ti kažem. I onda nekako je lep jedan topo razgovor, rasterećen bilo kakvih gluposti. Nema ih prosto. Hvala ti puno, ne znam što je. U razgovoru sa tobom i zaista je lepo imati te kao gost. Dođi opet u Beč, molim te. Dolazi nešto u januaru, ne? Da, molim te. Samo da iskoristim priliku da kažem, dakle, ja sam štad Hale Vijena, Hala D20... Šalim se, nisam, ja mislim. Ali mi ste ono poverovali. Pa mislim, kako si krenula da čitaš i ono da... Kako se raspovedali? Znači, gde si našla tu puškicu? Pa ih, pa ja se spremim uvijek to. Pa da ti kažem iskreno, ja, ono, super razumem nemački, ali da budem iskrena kad treba da ga govorim, govorim samo kad moram. Pa da. Nekako mi ne ide, ja kažem, da li je to od onog što smo svi odrasli uz one ratne filmove? Jes, Nemac je to. Pa kad kaže ono, halti to! Znači, ma ide. Znači, ono, vojnički, totalno jezik. Mada kad Toni, Marko i Manuela, kad govore na nemačkom, meni je to tako divan, topo jezik, ne mogu da verujem. Ali ja kad treba da ga progovorim... Pa to zašto, kad oni govore, to ti porodica, pa sjemotim. Da, zbog toga, da. Ali nekako mi ne ide. I onda... Stvarno razumem i naravno sve što treba, sve mogu da kažem na nemačkom, ali
kako krene malo šira konverzacija, se prebacim na engleski i tako mi sve bude super. Pa ne, meni isto ne ide. Ja znam ono je Schuldigen. Da. Malo si pogrešno rekla, ali nema veze. Schuldigung. Schuldigung, ja znam. Ne, ali meni Manuela kad krene da objašnjava kako se kaže ono, ja kažem, nemoj, molim te, mislim, već mi je dovoljno, već me boli glava. Ja znam ono sa carine, ajde to da vidim, haben Sie etwas zu verzollen. O, pa si imate nešto za carinu. I šta ti kažeš? Nein. Nein. Ima govorim nein, znaš. Nema kod mene to. Ma samo nein, da ti ga šta god te pitaju, ti samo kaži nein. Ja sam tako vas pitan, uvek nikad dobrovoljac i uvek nein. Znači, te dve stvari, to je... Ne, ali imaju i one običaje da kažu šta god pitaju, ja. Znaš, ono, ja. A nisu mi ništa mnogo ljubazni, da ti kažem iskreno, ove Austrijanci baš... Pa pazi, na carini sigurno nisu, ali... Po Bečevi se nisu mnogo dopali, znaš. Ozbiljno? Nisu mi legli nešto, nemam pojma. Možda sam ja bio loše raspoložen, ko zna šta je. Pa ne mora da znači, možda si baš naletao na takve neke Austrijance. Ne, mislim na konobare i to, znaš, kako su mi sve nešto bez duše. Ozbiljni su, to da, oni su ozbiljni, to stoji. I nema ono ovde kad, na primjer, kad odeš negdje u restoran, ti doživiš jednu vrstu šoua, znači ono sve kao... Ali tamo ne. Međutim, ja moram da kažem da sam, kad sam se preselila u Austriju, ja sam onako nekako... Otišla sa predrasudama, priznajem. Mi inače ovde malo znamo da živimo s tim predrasudama. Otišla sam ono kao jao, hladni Austrijanci, ne znam, taj fazon. I onda sam upoznala Tonijeve prijatelje, gde sam ja posle nekih mesec dana pitala njega, a jesi ti siguran da su oni čisti Austrijanci? Jer to stvarno nisam mogla da verujem. Mislim, to je ono, ako se, ono, ako pravimo neku žurku, ako se jede, pa oni tako uživaju u tom jelu kao da su odavde. Ako se veseli, oni su prvi tamo na stolicama, ludilo, nemaju pojma šta se peva, ali njima je tako lepo da je to za priču. Mislim, ja kažem, siguran si da su Austrijanci, da nemaju neke balkanske krvi, ono, ne čisti Austrijanci. A kako, na primjer, ako ti pita neki Austrijanac da mu prevedeš šljivike ili ode? Kako se kaže šljivike na nemačkom? Ma nema pojma, sad si me našao. Ako znam, rekao, možda ima, znaš. Nemoj više da me preslišavaš, molim te, ovamo bubnjevi, ovamo Elvis Presley, nemoj još sa nemačkim, molim te. Neće, evo što hoću da te pitam, imaš televiziju, tako, DM sat. Koja je vrlo uspešna u onome čime se bavi. Da, muzička televizija. Nema ko tu nije nastupao. Vrlo onako ja je to koliko uspevam da pratim kroz medije. U tome čime se bavite, rekao bih da ste lideri. Ili u samom vrhu. Pa svakako. Kako je to kod tebe? Koliko dugo to već traje? Otkud ta ideja i koliko se ti lično baviš tim ili imaš ljude koji rade za tebe? Pa ideja je Tonijeva. On je inače neko ko ima dobre ideje. Ja sam ona umetnička duša i kao, ono kao sve lepo. Kako je divan dan, sunce sija i taj fazon. Ali nečeg mora se živio, tako? Ali on stvarno ima sjajne ideje i sa mnom, ono, uz mene, odnosno, jako je zavoleo muziku i stvarno uživa u tome. I onda, verovatno, tako mu je palo na pamet da otvori muzičku televiziju, a u isto vreme, to mi je kasnije priznao, pošto sam se ja pitala zašto, mislim, ja sam bila protiv toga, ja priznajem, i pogrešila bih strašno, ali sam ga molila mesec dana, nemoj, molim te. I ovako, mislim, gde god se pojavim, ono, imam osjećaj u medijima kao, ne znam, kao da su u fazonu, ko je tebi dao pravo se pojaviš na televiziji ili negde? Mislim, ono, plašim se maltene od pojavljivanja u medijima, sve razmišljam, jao, šta će mi sad smestiti, da li će nešto da smisle. Mislim, priznajem, to je neki moj strah. Možda zato što sam sad onako malo ušuškana, van svega, pa sam se malo odvikla od toga. Moguće da je to u pitanju. Ja ću reći, ti se pusti, ti ne moraš. Ja ćutim. I ovaj... Tako da stvarno sam bila protiv toga, pa rekao, šta će tek biti kad otvorimo televiziju, pa hoću li ja to preživjeti otprilike. Međutim, on je bio užasno uporan i što bih ja drugo onda mogla, nego kažem, ok, stojim iza tebe. On je rekao, meni, daj mi samo svoje ime i ništa mi drugo ne treba, pa mislim, moje ime već imaš, nije problem uopšte. I tako da, kad je odlučio, ja sam stvarno ok, ako je tako odlučio. Međutim, bio je u pravu zato što, znaš zašto sam ponosna kad je moja televizija u pitanju? Zato što smo vratili neke izuzetno kvalitetne ljude i kvalitetne pesme koje sada mladi ljudi koji uopšte nisu znali za postojanje tih pesama, tih pevača ili nisu znali ko uopšte peva te pesme, a na primjer slušaju negde,
Mi smo to vratili i jako sam ponosna na to i baš onako se osjećam dobro zbog toga. Ja ti čestitam na tome što ste radili. Zaista ste postigli veliki veliki uspjeh. Ako se slažeš sada... Da, moram još jednu stvar da pitam koju sam obećao jednoj mojoj prijateljici. Ona nikako ne može da razume zašto nema tvog solističkog koncerta u Beogradu. Ja ću se ubiti, zar i ti, sine, bruče? Ona me zamolila da te pitam. Evo, ozbiljno, ali stvarno je neobično. Ja stvarno izbegavam neko moje javno eksponiranje. Mislim da bi jedan veliki koncert bio baš onako javno eksponiranje, jer bih morala par meseci da to ispoštujem, da se pojavljujem na televizijama, da reklamiram, da se pripremam. I to je onda negde, stavljaš sebe u... Ono, budeš u centru pažnje, a ja to nekako ne volim, jer ne može to biti baš nešto zdravo za mene i za moj način života, kako ja inače volim da živim i kako, ono, kao u fazonu, ja sam Dragana Mirković, ali uopšte nisam, ono, kao zvezda i to je super mi je što se tako osjećam. A to bi me stvarno dovelo, ono, u žižu interesovanja i ne bih se osjećala dobro. I nisi... Iskreno. Da, ali ne zanima te što bi ljudi voleli to da... Pa nije da me ne zanima. Ja se trudim, je vrlo, vrlo, znači kvarnici žešći. Nije da me ne zanima, naprotiv, ja imam ovako jedne duge, duge razgovore vrlo često sa mojim fanovima, pošto volim da ih maksimalno onako, koliko je tu u mojoj moći, ispoštujem, da ih saslušam, da razgovaram sa njima. I nije da me ne interesuje, naprotiv. Negde i ja osjećam neku žalost zbog svega toga, ali kad pomislim, znaš ono, kad stavim na vagu šta gubim, a šta uslovno rečeno dobijam, ne dobijam ništa, ali kao šta dobijam, mnogo više. Ja mogu ti kažem... A mir je nešto što ne može niko da ti nadoknadi, znaš. Da, ali ja sam siguran da kada bi ti pravila solistički koncert, uopšte ne bi morala se pojavljaš u medijima koliko to moraju ovi drugi koji nisu takve veličine. Tako da... Pa ne znam, sada je vreme medija. Prosto moraš da bi ispoštovao sve to. Moraš. Ne možeš samo zakažeš koncert i nema te. Ja mislim da mora. Ali ne moraš sada toliko mnogo, znaš. To je negde... Evo, mi ćemo te podržimo medijski i rešim, to ti je završeno. Evo te presiram, ti razmisli o tome. Evo bude sad ja vršim pritisak. Jer ne moraš ti, ako ti, da ti kažem nešto, ako ti sad sigurno taj solistički koncert ne gledaš kao nešto gde treba da zaradiš neki novac, onda možeš da napraviš i Sava centar. Napravila sam Sava centar humanitarni koncert i na to sam jako ponosna. Pa eto, dobro. Preko 30.000 evra je otišlo u prave ruke i ja sam presrećena. Napravi opet neki ono, veži dva Sava centra i to, da ljudi odslušaju te hitove. Ali kako ti rešiš, evo, nemoj da budu neka ja nešto. Hvala ti na tome kako ti rešiš. Imaš podršku. Ovo mi se dopada. Od mene lično imaš podršku, a verujem je da ovo je televizija. Hvala ti, mene puno. Ako to bude dovoljno, nadam se da... I ovoj televiziji, uopšte... Rekli smo samo Dragano da pustamo ovo. Čemu služe ovaj? U svakom slučaju je bilo vrlo zabavno, subota 12. Meni je bilo još zabavnije, sedeo je pored mene, slušala sam sve komentare. Da, pa najinteresantniji su oni komentari u žiriju do koji pevaju mučenici. Znači, vrh. Dragana, puno ti hvala što si bila moja gošća večeras. Hvala tebi puno. Zaista sam se ja sjajno proveo, što mi se ne događa uvek kada radim ovu emisiju, ali večeras sam se stvarno dobro proveo. Nadam se dopati i gledalcima, mada mi to večeras nije mnogo bitno. Hoću da ti poklonim knjigu Žarka Luševića. Druga knjiga, drugi deo. Druga knjiga, divna. Izašla je druga knjiga Žarka Luševića, nadam se da ćeš uživati u njoj. Sa zadovoljstvom. Zaista, Žarko... Prvi deo, naravno, da jes. Da, on pokazuje neverovatne talente za razne stvari, za pisanje pogotovo. Sad ćemo gledamo rubriku Stigla me pošta i da konačno prijedemo kraju ovu emisiju. Zašto je Stigla me pošta? To nam šalje smešan neke videe i to, pa... I mi se tu kao kesam, nikad nije smešan, ali mislim će večeras da bude okej. Gledamo mjesto broj 5. Gledamo mjesto broj 4. Mjesto broj 3. O ne, znala sam! Mjesto broj 2.
Ovo ne znam kako izgleda, majke. Ne. I na prvom mestu recite ne drogama. He fell one time in the kitchen back then when I first came up. Pobednički video posle je Vladimir Vasić iz Beograda i on je dobio Maserati sat. Vladimir večeras nije došao. Sat te čeka ovde na televiziji. Ti na iđi, traži Baneta i Bane će ti dati sat. Za kraj pozivam sve da dođete 8. oktobra u pozorište Boško Buha. Na premijeru predstave gospođa ministarka. Dragana, puno ti hvala. Želim ti sve najbolje da uživaš u tom tvom lepom životu. Hvala ti. I da ako se odlučiš za taj solistički koncert, prvo javiš meni. To sigurno. Hvala ti puno. Sljedećeg petka u 21.15 na TV Prva večer s Ivanom Ivanovićem. Laku noć. Jao, Bože, dragi, kako je to meni bila tužna pesma. Znači, ubila sam se plačući. Pa dosta zvuči onako, znaš, kao učinila mu zulom ovo. Ma, zato što su ptići izgorili u pesmi. A to je. I to je za mene bilo strašno, zamisli sa 5 godina. To je za mene nešto najstrašnije bilo. Pa mi ovaj današnji klinac s 5 godina ima to sve. To, nije, baš tako, ne verujem. Sa 13 sekom očetama, tako da. Ah. Verovatno ih ptići ne uzbuđuju. Dobro, mene jesu, ne znam, to je bilo neko vreme. Drugo vreme. Znaš, voćnjaci, šljivici, livade i taj fazon. O, pa mnogo, mnogo smešnih stvari ima. Pazi, mi govorimo o jednom... ono, mislim, o jednom vremenu gde sad je sve dostupno putem interneta, ljudi su upućeni koji se ne bave ovim poslom i kako se snima i na koji način i sve. Tada, bukvalno, ono, mene kad su ono, čuli za mene, čuli, ne znam ni sama kako, da postoji neka tamo mala u Kasidolu koja lepo peva i došli po mene da snimam ploču. Ja sam bila šokirana. Znači, ni moja porodica, ni ja nismo mogli. A gde su čuli? Si pevala negde tamo? Ma, na priredbama. A samo na priredbama? I valjda je to išlo ono od čoveka do čoveka i dođu ljudi iz PGP-a iz Beograda. Znači, to je za mene bilo šokantno, apsolutno. Moj tata je rekao, ali ljudi, pa ona nije ni osnovnu školu završila. Ja tad bila, ono, tek polugodište 8. razreda. Znači, neverovatno. Mada, meni to nikada nije palo na pamet. Ja nikada nisam želela da se bavim time. Ali kad su rekli, onda zamišljam, možda je to otvaranje vrata, ono da ja proputujem svet. Iskreno, to me povuklo. Inače, ja sam bila strašno stidljiva. I ne znam kako nisam pala u nesvest kad sam se prvi put pojavila pred publikom. Znači, toliko povučena, toliko... Ja sam imala strah od ljudi ispred sebe. Joj, koliko ljudi sad je došlo mene da gleda. To mi je bilo... Kako si to rešila? Kako si prevazišla? Pojavljivanje. Češće si se pojavljivala? Češće sam se pojavljivala. To kad je krenulo, ja više nisam mogla da kažem ne. Jer ja sam očekivala, ok, snimiš prvu ploču, pa te nema. Da, oni to puštili. Onda te malo nešto tamo i zaboravi, ovo ono. Kad je krenulo, imala sam tu, hajde da kažem, sreću, prva ploča, hit odmah. Znači, to je bilo gušenje na radio stanicama od moje pesme Imam dečka nemirnog. Meni je pesma dosadila, nikada je više nisam pevala, ali iskreno, nikada više meni je to dosadilo, toliko se to puštalo da je to bilo... I onda tu više nije moglo, ono kao ne. Nema nazad. Nema nazad. Odjednom, pazi, ja se pojavljujem na... poznatim turnejama po celoj bivšoj Jugoslaviji, odnosno tadašnjoj Jugoslaviji, turneja nas 12 pevača. Ja, onako mala, smešna, sa 16 godina, prva ploča, svi oko mene, formirani ljudi, zvezde. Je to bilo već južni vetar priča ili je bilo više? Ne, ovo je baš taj početak. I mene su odmah zvali ono dobijanje nagrada, turneja i tako. Ja sam bačena u vatru odmah. To je bilo za mene. Ja nisam mogla da verujem šta se meni tu uopšte dešava. Gledam ljude oko sebe koji su zvezde i sad ja i dan danas gomili moj kolega persiram, jer prosto imam taj neki, to neko strahopoštovanje i večito, i oni mene još zovu mala, večito me zovu mala i ja večito se osjećam kao mala. Evo, jedan će te zove zove mali i dalje. I baš nam je lepo, kažu. Super nam je. Normalna stvar. No problemo. Ima jedna pesma koja ti se možda nije smučila, jer nije mnogo emitovana, ali je za mene jako važna. Dobra je pesma pod jedan, pravi narodnjak,
A meni je bio smešan spot, znaš, eto, ja sad to moram ti kažem najiskrenije. Očekaj, meni je gomila mojih spotova iz tog vremena smešna, sa ove tačke gledišta. Ali tada, to je bilo, mislim, to je radio RTS, znači, to je bilo nešto wow. Ne, naravno, to, ali ovde je jedna zanimljiva tema. Zanimljiva tema, Doviđenja Milo Moje je u pitanju, album Simpatije 89. godine. I ja, znam! Ti pratiš momko vojsku, ono, znaš. Mog brata od strica. Pa da vidimo. Sa Brčićima, onim pinosavcima. Da, ali prvi moment. To. Pa da vidimo kako to izgleda. Da. Doviđenja, milo moje, i svima ću da te teši. Evo se buši muštiklo. Da nema dalje, majke. E, to je Južni vetar. Da. A pazi, ja ono, majice Guns N' Roses, jakne i pevam klasičan narodnjak, umiranje od smrti, majke. Ovo mi je rođaka iza, ubiće me kad budi vidjela ovo, majke. dobio Burazir neki honorar za ovo pojedinje. Ma ne, mislim, Burazir se spremao za vojsku i ovo mu je bilo... Znači, u vojsci je bio glavni. Pa da, pa ti je, pomislim, fenomenalno. A iza mene je moja rođaka, ubiće me kad bude videla. Nisam ja kriv. Ja sam kriv. On je kriv, da. Mene nešto uvatila tuga, sve kad smo se spremali, da što sam išao u vojsku. Da? Doduše, ja sam imao na sebi šalvare i one brze patike, još sam bio na čelovo, takve su godine bile, znaš. I pratila me tadašnja devojka, isto uplakana, ovo, ono, i tako dalje. Ček, izvini, koje si godište? Ja sam 75. 94. sam išao u vojsku, znaš. A ovo su neka ranija vremena. I meni malo žao što nema više toga da devojka ide, pa još mu ti tako lepo pevaš kao ja te čekam, bit ću dobra. Nema brineš, ja ne mogu pogrešiti. Nema šansi, pa. Sve je. Ja ne! Ti nemoj da brineš, brigu ti godinu dana, to je, razumiješ? Ali pazi, to je tada bilo iskreno. Jeste. Imamo neku igranu seriju, ako slažeš da je pustimo, mislim da je sad negde vreme za nju. Ona se emituje oko 22h, pošto ja nikad nisam u stanju da pogodim tačno 22h. Da? Da, najvim zašto malo to zbrojimo, mi lošije ide. Zato sam izvršio kao voditelj, nisam umeo ništa drugo da radim. Pa ako se slažeš da pogledamo... Sa zadovoljstvom. Da, u pitanju su momci iz državnog posla, koje možete svakog radnog dana, 18.50, pogledati na Radio Televiziji Vojvodine, a ovde ih gledate svakog petka oko 22 u epizodi Srbiju svemiru. Ajde, reci, ja te volim. Ja te volim. Izražajnije. Volim te. Pa izražajnije malo, čoveče, volim te. Volim te. Pa ne može tako, ajde, idemo pesmu. Ne znam više, ajde pesmu. Samo želim da znam da li ćeš ostati sam. Samo želim da znam da li ćeš ostati sam. Ili se moraš izražajnije, unesi se u pesmu. Hoćeš čovek da postaneš, nećeš da vežbaš ništa. Kako hoćeš čovek da postaneš? Ali to je moja jedina želja. A to je moja jedina želja. Pa kako hoćeš da postaneš? Pa ćeš da vežbaš, moraš da vežbaš čoveče. Ja te volim, ajde ponovo. Ja te volim. Ma nema, to je katastrofa. Šta sam ja doživeo? Tolke godine radim za ovu državu u njenoj službi i tako mi se vraća to. Šta je bilo? Pa što je, šalju nam neke posmatrače iz intergalaktičke unije navodno da provere da smo mi ovim brodom 90-ih skrapuloncima na njihovu planetu švercovali rakiju, od koje su oni podivljali i tražili onda počeli građanski rat i ovi jedni tražili istorijske granice na potesu Orion, Kentaur, Venera, a ovi drugi povijesne granice na galaksiji Drako. I mi da smo to krivi. Pa nemoj mi pričati, pa, molim. Čoveče, kad se seti, ma to su gluposti, ne treba da se nerviraš. Jer samo se seti koliko smo se para onda namlatili. Pa ja na Melman uzao vikendicu, 400 kvadrata, na onom njihovom sivom moru. A oni mali čupovi s nosima. Mene u fotelju i kao Boga me nosi ubaba. Ja vičem, zemo. Ne, ali vidiš, to je bilo dobro. To je bio državni brod i mi smo mogli da radimo šta smo trebali. Nego što. Ja sam imao na carini onog rođaka i onog puta. Pa znam, dobro, šta radite vas? Šta opet vežbate, jel? Pa ne, hoće čovjek da postane, neće da se potrudi, kapetane. Ja ne mogu, ja sam sve uložio da... Pa sam ja rekao tebi, Bare, da treba u Ej Niš da ideš na resetovanje.
Pa tamo ćeš to najbolje naučiti. Jer ako želiš Srbin biti, moraš tri stvari naučiti. Da. Piti, lagati i da se... Ali laganje je pogrešno. Pa šta ti znaš, laganje je pogrešno? Evo vidi, pa nećeš tako nikad postati čovek. Pa vidi se. Pa ne možeš, pa ne služe da ti... Stani, ja ću reći, stani. To je... Napneš se da slađe, kao kad ideš u WC. Napneš se i laž sama izleti. Kao kad stenješ jako da stisneš. Razumeš? Da si stenio nekad. Ajde, probi, stenji. Mora se malo to potruditi da se razumije. Zdravo, posmatrač. Poslali su me iz Intergalaktičke unije da utvrdim da li je ovaj brod tokom 90-ih švercovao rakiju s krupuloncima. Pa nema veze, to nema veze. Ovaj brod nema veze s rakijom. Ne bi vam savjetovao da me lažete. Ma ne lažemo mi, mi nismo od tih. Ja u oči vas gledam i... Ma kakvi snimci? Imamo snimak na kome se vidite vi, vi, i onaj gospodin tamo. Ma, to je monta, to se ma jesu namestri. Vas iz Vatikanskog broda poslali samo zato što smo Srbi? Čekajte, Morović, nije ta priča. Ej, lako se ti snimci, ja, mi smo ko mali. Ja sam menio te slike, ja kokoši pustim u dvorište i snimam ih. I onda čačinu glavu, maminu glavu stavljam poslije. Pa to se lako može. Ne bi vam savjetovao da me lažete. Ali tu je i android koji je bio sa vama. Androidi ne mogu da lažu. Nije on bio. Možda nije bio s nama. Ja ne znam da li on bio s nama. Androidu, da li je ovaj brod tokom 90. kvadranta švercovao rakiju s krupuloncima? Odgovorite mi. Ne. Eto, ne. Eto vidiš posmatrač. Ne, rekao je ne. Da nije. Rekao je ne. Sad, rekao je ne. Gotovo, nije, nema šanse. Jesam ti rekao da je montaža, jer oni stave glavice. Glave, stavljaju. Samo idu. Pa recimo naše skupine. Neće se ovo tako završiti. Mora biti, razumem? Bravo. Bravo, Barac, legenda. Ti si probio čips. Ti si ljudina. Ti si uspio da čips slomiš. Jesi vidio? Iznutra, kao kad ideš u WC. Potisnuo, čip se slomio. Potisnuo, čip se slomio. Ti si Tesla. Ti si Tesla. Tesla. Ali li Tesla je ličan, ne on je... Dobro, androidski Tesla. Ajde. Tako je. E, tako je. Gde ćeš ljudi? Ja sam sada čovek. Ajde, ajde, ne znaj. Ovaj rad je stvorio čovjeka, ne za jebancija. Sere tvoj vozi brod, ide u mina rakiju. Ajde, sa trebilje. Ako me mama traži, sad znaš da lažeš, kažu još sam u zarobljeništvu. Još, još sam u zarobljeništvu. Ajde, ajde. Ajde. Ovo kako je. Ajde. Sve je zgubi da ovo ti. Pa slomio je čips. Srbije u svemiru, petkom oko 22. Da nastavimo dalje. Sad, ja kada sam se pripremao za ovo, došao sam do tog nevjerojatnog podatka da si od 84. do 97. svake godine izdavala po jedan studijski album. Tako. Što je vjerojatno rekord koji nikada niko nije uspeo da obori. Koliko ti je bilo naporno za tebe i kako si uspela to da uradiš? Pa, ja mislim da se to u to vreme otprilike tako radilo. Jednostavno, to je bio neki ustaljeni rad svake godine, nova ploča ili ti kasnije CD. Moram da priznam da je bilo prilično napor. Zato što taman snimim, krene ono promocija i velike turneje. Imala sam stvarno tu sreću da imam jugoslovenske turneje prvo i da doživim tako nešto. Ja sam otprilike neka poslednja jugoslovenska zvezda, da. I stvarno moram da kažem da je to bila velika sreća, jer prvo i iskustvo. Tebi neko pocepao farmerke, a? Samo pokaži ko je, ja ću odmah da ga... Dobro večer, došli u moj skromni show. Krenut ćemo prvo od sporta, ako se slažete, može. Hvala, dođite opet. Odbojkaška reprezentacija Srbije osvojila je treće mesto na evropskom prvenstvu u odbojci. Dajte veliki aplauz za njih. Bravo, momci! Svaka čast! Oni svi pevaju himnu, niko ne otkazuje nastupe, osvajaju redovno medalje, zaista su za ponos. Dragutin Topić dobio je drugo dete i kažu da je skakao od sreće prosto kad je čuo tu vest. Bravo i za Topa, čestite mi tebi, dragi prijatelju. Hvala, divni ste. Idemo resti iz sveta. Prestao je da radi sistem za prečišćavanje vode u Fukušimi. Da im se nije zaglavila ruka od neke ribe u filteru. Michael J. Fox je izjavio da se opija zbog Parkinsonove bolesti. On kad ode u kafanu, naruči liter viskija, čašu i krpu. Ovo je malo bez veze. Eminemova kuća se prodaje za 1 dolar. Mislim da je 50 centova duplo jeftinija. U Crnoj Gori je za 100 metara biciklističke staze potrošeno 140.000 evra. Ne žale pare, samo da se ne ide peške. Samo da se ne ide. To im je...
Znaš. Britanski premijer Cameron kaže da ne zna koliko ljudi plaćaju za hleb, pošto ga sam mesi. Iz istog razloga ne zna koliko ljudi plaćaju za seks. Kapirate, pošto ga sam mesi. Ja. A ovi stalno k***nje izređe. Nemoj da pokazuješ, budalo. I jedna zanimljiva vest. Justin Timberlake kaže da je imao zamišljene prijatelje. Novine ovih dana pišu, Marija Kilibarda videla NLO iznad Zlatibora. Ona je samo pogledala gore i videla ga. Znate, ja stalno čitam ove strane, ove ženske strane, pa o zdravlju, pa nauku, pa... Uglavnom na stranama o zdravlju vidim naslov šta sve uništava zube. Evo recimo u Novom Sadu, uglavnom bokser ili palica. Jedna od ta dva. Inače, u Novom Sadu je uvedena ekološka taksa, pa mladi više neće smeti da prebijaju ljude na zelenim površinama, već isključivo na beton. Isključivo. I još jedan naslov, Srbija sama čuva svoje nebo. Normalno, čim se nešto učini sumnjivo, Marija Kilibarda da se propne na prste i pokupi odmah. Rešen problem. I još jedan naslov, Tuđmana napustila žena. Ali Tito izgleda dolazi. Srpski zlatni zubi i nakit završavaju u Hrvatskoj. To je, jeli, tradicija duža od pola veka. Treba se ispuštiti. Još jedan naslov, jezik otkriva kako vam je zdravstveno stanje. Ako je uglavnom napolju, nije dobro. Nije dobro. Nije dobro. Lekari kažu da ceđenje bubuljica može biti opasno po život. Ali ne mora, evo Masimu Saviću ništa ne fali. Direktoru kliničkog centra je ugrađen bajpas u Ženevi. Ali vi ne brinite, vi možete slobodno u klinički centar. Prošle subote su bili zabranjeni svi skupovi i zato je Pride održan u petak. Vanja Udovičić kaže da su fakultetske diplome kao karte za putovanje. I to je tačno. Evo, Toma Nikolić od kada je diplomirao obišao pola sveta čovjeka. U novinama piše da bi Mlađan Dinkić uskoro trebalo da postane novi savjetnik Mila Đukanovića. Odoše ležaljke na 200 evra. Doviđenja. Ćao. Glavna vest iz politike ovih dana je da se predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sreo i sa predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država Barackom Obamom. Pa da vidimo o čemu gospodin Toma Nikolić razmišlja u trenutku dok se slika sa predsjednikom Obamom. Nadam se da je ovo što osjećam Dragici na ruka. Samo da ovo ne potraje, gledao sam na Discovery da ovakvi hoće i da te prezalogajem. Ima da gori bajčetina kad im pokažem ovu fotku. Što je veseo ovaj crni. O Bože, zaista se nadam da je ovo Dragici na ruka. I za kraj političkog bloka, Branko Ružić je izjavio, imao sam želju da se pojavim na gej paradi, ali eto, zabraniš. I sad malo je strada, vi to najviše volite. Počet ćemo sa jednim manjim blokom najava, želja, čestitki i pozdrava. Koncert X Indeksa i prijatelja će se održati 10. oktobra u Sava centru sa početkom u 20 časova. Delimo 3x2 karte publici koja će da ide. Ok, Bane. Molim vas gospodine u bordo majici i ovim dvema gospođicama ovde u prvom redu. I ovo je prvi put da je Bane dao karte nekim lepim ženama. Bravo za Baneta. Prošli put izabro frajera, dobro. Dobar dan, dobri ljudi i dobra vam večer sa Ivanom Ivanovićem. Evo mene u emisiji da najavim jedan krasan događaj za koji vas molim da prisustvujete, jer 10.10. ove godine u Sava centru će se održati koncert sve ove godine. Koncert na kojem će nastupiti legendarni Indeksi
i sa njima veliki broj pjevača s kojima je meni velika čast nastupiti. Hvala vam lipa, 10.10. sve ove godine, Indeksi u Sava Centru Beograda. Ovo stvari prvi put je dao devojkama i da je prešao na ovu levu stranu. On jako mrzi da ide na ovu stranu. Sljedeća stvar koju treba da najavimo je festival igranih serija koji se drža u bioskopu Palas Šumadija 9. i 10. oktobra i to je jedini festival tog tipa u Evropi. Na festivalu učestvuju serije iz raznih zemalja, a najviše serije u konkurenciji ima Televizija Prva. I to nije kraj! Još jedna lepa vest na estradi. Sportski novinar televizije B92 Milan Bošković postao je tata i dobio je sina. Bravo za mog druga iz škole. Čestitke. To je, da. To što je dobio sina, još jedan dokaz da je bio nikakav švaler uvek, ali dobro, to sad nebitno. Inače, Milana možete gledati u šorcu i majici na teniskom turniru poznatih koji će se održati u subotu i nedelju u teniskom centru Novak. On će igrati u dublu zajedno sa poznatim voditeljem Ivanom Ivanovićem. Vidao sam jedan naslov. Mađarica traži od Gagija Đoganija da joj vrati 10.000 evra. Deće joj duša. Zna ona koliko je to opranih šofer šajbija. Pratili ste ovo s Vericom Rakočević? To znate. Inače, pravoslavni sveštenici nisu želeli da venčaju Vericu Rakočević i njenog dečka Veljka zbog razlike u godinama. Primete nas ovoga, za tebi je sramo, što ti ljubiš mladom oka, a to ja te volim. Novine su objavile, pogledajte Stanijine bradavice posle napornog treninga. Važi, sad još treba treniram da bi joj vidio bradavice. Dolazi obzir. Ozbiljno ti ga je. Kao uradi 20 klekova i vidiš bradavice. Bolje platiš ko čovjek. Vidim akciju Iznajmite poznate. Večera sa Vladom Andićem za 5.000 dinara, sa Sašom Kovačevićem za 20.000 dinara, sa Đošom 5.000 dinara plati on vama. I još jedna vest, Indiri Radić skakale kokoške po glavi. Kod Baneta bi se samo ušuškali i zaspali. Ćao, brate, što imaš? Goga Sekulić traži na sudu televizor i donji veš od sve krve. Još jedan naslov, Nataša Bekvalac promoviše guzu. Siguran sam da će promocija biti dobro posvećena. Ava Karabatić će davati manekinkama psihološke savete. I to je dobro jer ona je poznata po dobroj psisi. Pink je dobio još jedan kanal, Pink Horror, ili kraće Pink. Na tom kanalu ceo dan ide Farma, samo sa tom razlikom, što je to ista Farma koja ide i na običnom Pinku. Andrej Pejić je pao s konja. Valjda palo. Iza... Iza kraja imam za vas jedan logički zadatak, može? Ali stvarno se potrudite, može? Obećavate? Sigurno? Dakle, Verica Rakočević je sa muškarcem koji je 30 godina mlađi od nje i zove se Veljko. Divna Karleuša je sa muškarcem koji je 30 godina mlađi od nje i zove se Omar. Koja je razlika? A-a? Verica voli piletinu sa, a Divna piletinu bez kožice. Imamo sjajno gošće večera, sa nama će biti Dragana Mirković za 5 sekundi ovde. Cijelo. Samo ako uradim i oni odmah. Svaka čast. Ako uradim ovako, oni krenu. Daj. Šta ti je moć? Ovo će mi na listi moćnih u medijima staviti na 32. mesto. Bio sam 36. prošle godine. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. U moj show mogu da kažem konačno. Dobro, ja ste dugo jurio, ali imala si obaveze. I sad smo se eto poklopili, imali smo zajedničku obavezu vezano za Prvu srpsku televiziju i mnogo mi je drago što si večera sa nama. Meni je jako drago, naravno, ja
opravdane razloge imam zašto. Ne, zato naravno, nisam mogla da dođem ranije, ali... Nisam ja ni rekao da nešto drugo, znaš. Pa ne, ja moram odmah da kažem da neko ne pomisli nešto. Nema, ja. Za svaki slučaj, znaš. Da kažem samo nešto. Ne sjećam se, ovde je prošlo puno ljudi kroz ovaj studio, kao gosti su bili ovde. Ne sjećam se da je neko sa estrade imao toliko pozitivnih komentara koliko imaš ti. Još mi niko ništa ružno o tebi nije rekao. Što je potpuno nevjerojatno u ovom poslu kojim se mi bavimo. Hvala ti puno na ovom. No, odmeti ga. Ne, najiskrenije, ovo mi više znači nego ne znam kakav kompliment vezan za karijeru. Tvoj i doživjeti tako nešto stvarno nije mala stvar. Ali, kažem, bilo je prilično naporno. Taman sve to postignem i već pripremam novi CD, stvarno naporno. A si imala svake godine turneju ili... Da. Svake godine album i turneja. Da, a da ne pričam snimanje spotova, pošto sam ja tu bila onako malo i inovator. Kad je pa, narodna muzika... Pa, boga mi ne malo, bila si mnogo... Pa dobro, ja kažem inovator. Malo, a ti reci mnogo, ja ću reći hvala. Pa, evo, dogovorit ću se. Sve smo se dogovorili. Za mlađu publiku... Da, koji ne znaju, da. Da, koji ne znaju, da. Ti si bila, ajde kažemo, među prvim pevačicama koje su uključile aktivno plesne grupe u svoje nastupe i na koncertima i u spotovima i ti plesala zajedno sa njima. Pa to je u stvari bilo ono što je drugačije. Ja nisam samo njih uključila da učestvuju na mom koncertu. Ja sam u stvari bila deo grupe. I to je bilo... Stvarno jedno mnogo lepo vreme, uživala sam u tome. Ja mnogo volim ples i uopšte to je nešto što ne samo da upotpunjuje scenu, nego nekako upotpunjuje i dušu. Onaj ko voli muziku, znači to je fantastična stvar. Ja jako volim, na primjer, instrumente. Nisam imala tu sreću da završim muzičku školu pa da sviram neki instrument, ali sam se potrudila, na primjer, da za vreme tih mojih dugih turneja, jednostavno sam zamolila mog bubnjara da sviram bubnjeve. Da naučim da sviram. Pa dobro, mislim, malo da... Sada? Pa kratko nešto. Pa daj sad, nemoj da sveti. Kratko. Slobodno. Pa pazi, imam usku suknju. Ne vidi se to tamo. Pa ne, ali dobro, ajde da probam. Ajde. Evo. Mlađo, molim se, preuzmi. Au, mlađo, hvala. Nemojte, molim vas. Ups. Ja 100 godina nisam svirala bubnjeve, samo da vam kažem. Ups. A imam i štikle i usku suknju, samo da znate. Ti si definitivno najlepši bubnjar kog je ovaj studio video. Da. Sada znaš. Čekajte samo da se snađem, molim vas. Joj, sve ne izvela, brate. Ma mislim tako dalje, nemojte, molim vas. Da se ne brukam više. Bolim da nije kada je ostao ti bolim. Zadu gažem moga na ovdje na peće, evo. Pa pazi, ne sećam se kad sam poslednji put svirala bubnjeve. Baš si me ono zbunio malo. Mlađo, dobro bilo se ovo. Da ga ne oviš, mlađa, diže oba palca. To je, mora da se vežba, znaš. Pa ne, ja sam šokiran, ti gažem, pozitivno. Imaš neko zanimljivu anegdotu? Gde ti je bio možda najgori, a gde je možda najbolji nastup na svim tim turnejama? Najgori, Kažem, najgori ne mislim sad nešto kao gađali te stolicama daleko bilo. Ne, mislim, nije bilo, hvala Bogu. Ja imam jedan takav nastup, ali to ćemo drugi put. Pazi, sad stvarno ne mogu da se setim. Što se tiče najboljih, to mislim, stvarno je bilo mnogo, ne moramo nešto specijalno da pominjemo. Ne znam, ono, ti neki stadioni generalno su mi ostali onako u sećanju. Ali ovaj, sad najgori... Pa pazi, dešavalo mi se, na primjer, da pod temperaturom 41 odradim, znači, koncert, da niko ništa ne primeti, igram, pevam i završim i posto ga padnem. To je cena show biznisa. Da. A eto, to je ono što pamtim kao najgore, jer prosto ne možeš da vladaš tim stvarima, to je jače od tebe, a sa druge strane,
ne mogu ni da otkažem tim ljudima koji me čekaju da dođem. I onda je to strašno. Da se otkaže koncert. Na što se meni recimo jednom desilo. Ja dođem na snimanje i Bane, ovo je moj asistent. Bane? Bane, da, moja, ne znam šta bih kako bih ga nazvao. Desna i leva ruka. Moja desna i leva ruka, više desna nego leva. On zaboravi da uključi klimu, recimo, znaš. I ja se znojim cijelu emisiju. I zamisli, to je bilo večeras. Ne možda veraš. Ne možda, ne izađem, ja uvijek ostanem da odradim. Kad sam bolestan, onda između onog stand-upa i gosta, ja popijem dva cold drinksa i nastavim da. I smeškam se kao sve je super. Jel da? Šta da radim, to je tako u ovom poslu. Deo show biznisa. Nema druge. Ono što me zanima, osim što si bila izuzetna pevačica, veliki zabavljač, plesala. Hvala. A bila si i ostala veoma lepa žena, što je sigurno... Pazi, sad ovo nisam očekivala. Pa nije, pa to je tako, pa što sad... Ne, ti si odlučio večeras da ovako me prilično zbuniš i da... Pa nije, nego pa, znaš valjda da si lepa, lepa si ceo život. Pa ne znam. To ja i mislim, je lepa, Dragana? Ja. Silovo, a? Ma, nema dalje. Ba ne, daj da se menjamo, ja ću da radim ovo, a ti dođe da radiš ovo. Ovo mora do WC-a, zato što... Jaaaj! Mora na sat i sat vremena da ode, znaš. A dobro, to je druga neka priča, nije. Da, da. To sada nije važno. Si dobila ono, jesu ti ovim klincima danas i klinkama bacio neke plišane igračke, tebi su vjerojatno slali gomile pisama, bilo nekih braćih ponuda. Pa dobro, naravno, bilo je tu izjavljivanja ljubavi i tako dalje. I moram ti priznati da moja mama u selu čuva u jednoj sobi, koja je inače uvek nešto bila prazna, ona je puna pisama obožavalaca. Kako se ješ, dobila u Đakovima to? Pa da. A si čitala sve? Nisi mogla sve? Pa ja sam stvarno mnogo čitala ta pisma. Sad ne mogu da kažem da sam pročitala sva pisma, jer... Verovatno nisam, a ne volim da lažem, znači, verovatno nisam, ali sam mnogo, mnogo pisama čitala, jer sam volila da čujem tam mišljenje njihovo. Pa pisali su mi najviše da me jako vole, da vole moj osmeh, da vole moju muziku, odnosno moje pesme, da im se dopada, ne znam kako sam izgledala u nekom spotu ili kakav je koncert bio tamo gde su oni kao bili. Eto, to je otprilike to. Da. Meni šalju pisma, žale se na predsjednika kućnog savjeta i ako imaju neke komunalne probleme, da li bi ja mogu da im pomognem u Skupštini grada da se to reši? Pa da ti kažem, to je veliki kompliment. Pa ja kod da sam... Zamisli koliko si bitan kad je to tako. Pa pokori Đoko Vještica, to ti je to. Razumim, pleći nema. Ne. Ako sam problem bude rešen, pošaljite meni pismo. To je... Ne, to je kompliment sa njihove strane, iskreno. Pa ne, jeste, Dene, ja sam veoma srećan, uopšte mi bilo ko bilo šta piše. To znači da postojiš, znaš, to je okej. Da pogledamo još jedan insert, vrlo bitan moment u tvojoj karijeri, čini mi se, jer nema mnogo zvezda koje mogu se pohvale tako nečim, a to iz filma Slatko osnova. Da vidimo. A sad, u prvi put, na 18. mjestu, naše top liste, izdanje Karma Records, Red Ferrari i Danny. Radi smo sa jednim Vatom Živojinovića i on me zove Mala, majke. Dobro, on može svakog da zove Mala i Mali. Ali on je divan, majke. On je genij. A Branka Katička, ko je ona bila luda. Dakle, i sad je. Vrh. Jer kako sam bila mršava. Pa dobro, ja ste rekao juče na snimanju.
Šta si mi rekao? Pa sećaš što si rekao kad te glas imitirala? Ajde, nemoj da ponavljaš. Jako si lepo izgledala. Hvala, hvala. No dobro, ovo možda nije bio Ferrarija, tako vam snimam. Ne, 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 pa u to vreme nije bilo Ferrarija u Srbiji. Bili smo pod sankcijama i tako dalje. Koja godina je? To je 93. ali tako? 93. Treća, da, najteže vreme. Da, da. Ali zanimljivo, Bata Živinović, videli smo Nikolu Bakočića, Branka Katić. Srđan Dragović je pisao scenariju, je li tako? Jeste, on je bio kao scenarista i, ma mislim, to je veliko zadovoljstvo. Rambo Amadeus je pravio muziku u filmu isto. Pa bilo je, ne znam ko je sve još pravio muziku, stvarno je bilo zadovoljstvo raditi s takvim ljudima i uopšte upoznati ih i meni je ovo jedno od najdražih tako stvari koje mogu da pomenem u svojoj biografiji, iskreno, jer... Prvenstveno, Bata Živojinović je velika legenda, znači i divan čovek i mnogo ga voli. Jeste, apsolutno, da, da, zaista. Šta je ovaj, da li je to za tebi bio najbolji trenutak u tom filmu? To što si bila pored Bate ili? Pa mogu reći da. I uopšte pored takvih ljudi, Branka Katić je jedna... Mislim, sad govorim iz tog vremena, divna devojka koja je toliko duhovita, koja me je toliko zasmejavala na snimanju. Ja sam obožavala da gledam njene scene, iako budem premorena jer sam satima i satima snimala. Ti si ovdje imala jako puno džuskanja, skakanja, svega toga. Mnogo, mnogo svega toga i drugo, bilo je to jako loše vreme. Bukvalno imala sam, i doživjeli smo jednu tragediju, menadžer i čovek kog sam ja mnogo volala, koji je bio moj mentor i uopšte... čovek u kog sam ja gledala kao u Boga, najiskrenije kad je moja karijera u pitanju, preminuo je bukvalno negde po sredini snimanja filma. Braka Đokić, da. Braka Đokić, da. Divan jedan čovek koga sam mnogo volela i to je za mene bio takav šok. Ja prvo, ne znam ni kako sam završila taj film, verovatno to samo osjećanje da bi bilo najstrašnije da ja sad to ostavim, a pritom je to njegova želja bila, to odmah da kažem, jer ja nikada nisam imala hrabrosti da uđem u nešto tako. Prvo nisam znala da li uopšte, kako ja to da glumim, mislim, nikada nisam žela da mi se ljudi smeju. Ako nešto ne znam da radim, ja to neću da radim. To je neka njegova želja bila. On je, na primjer, kod mene obožavao to što ja sam volela da naučim engleski jezik, što sam volela da naučim da igram, što sam želela da napredujem, da ne budem samo pevač narodne muzike i kao sad je tu kraj priče, promeniš par haljinica i kao super izgledaš i kao fenomenalno je sve. Meni to nije bilo dovoljno. Ja sam želela da pokažem ljudima da ja prosto mogu i nešto više. Uostalom, ta publika zaslužuje da ja njima pokažem koliko se ja u stvari trudim i koliko je meni stalo da ja njih oduševim i tako. I onda... Može, zato što voliš Elvisa. To je njegova bila teorija da publici mora se pruži maksimum. Da, on je rekao jednom prilikom da svako može da ode i da kupi ploču sa muzikom, a da kada dođu na koncert, ljudi očekuju šou i da šou mora da im se pruži svaki put. Tako da, ja sam dobio neku tu informaciju, ti voliš Elvis Presley. Naravno, pa mislim... Je istina da pevaš na svojim nastupima? Neku stranu stvar. Ne, njegovu pesmu voliš često da pevaš, ima neka... Ne pevam, ali volim njegove pesme. Koja ti je njegove pesme? You Were Always On My Mind. Da, to sam čuo da ti je to njegove pesme. Da, to je prelepa pesma, obožavam tu pesmu. A inače, ja kad sam počinjala da se bavim ovim poslom, ja sam bila neko koja je jako voleo sasvim neku drugu vrstu muzike. I možda i zato to neko sklapanje, pa mislim, na primer, John Bon Jovi-a i tako te stvari, Raise Your Hands. I mislim, stvarno mnogo toga. Na primer, volela sam Janis Joplin, što je onako možda malo neobično za devojčicu od 15 godina, kakva sam tada bila. Ali je meni bilo fenomenalno, ona njena stvar bez muzike. Možda me je to i asociralo da na svojim nastupima krenem da pevam pesmu bez benda. I to mi onako, ljudi to mnogo vole, na primer, od mene. Ali meni se, možda mi je to bila ideja baš od pesme Janis Joplin, Oh Lord, won't you buy me Mercedes Benz. Mislim, ona je to bukvalno pevala bez ičega, onako. Meni je to fascinantno bilo. Kažem, volala sam neku potpuno drugu vrstu muzike, a pevala narodnu. Tako da je bilo, sad kad pogledam, smešno, ali ne znam, na svojim nastupima, na primer, pevam
prošljivike i livade ili ti kad bi znao kako čeznem, sa jaknicom gde pozadi ono Guns N' Roses, mislim. Nikakav spoj, ali jesi Kvarnić. Pa, ali nisam novo, zato Kvarnić, a ne onako neki pokvarenjak i to. Ali dobro je bilo, šta? Mogu si da me pripremiš bar malo. Juče smo bili zajedno, nije fair. Htio sam baš da imam tu iskrenu reakciju tvoju kao... Pa vrlo mi je iskrena reakcija. Marija će šta mi ovo radiš i to. Da završimo priču o... Ne možemo završiti priču o karijeri, ali ima jedan snimak koji ja smatram vrlo bitnim. Pogotovo posle svega što smo odgledali večeras ovde. Znači, nakon tih spotova prvih u toj produkciji koja u to vreme bila kakva je bila, pa onda najboljeg što si mogla da uradiš 90. godina u zemlji u kojoj si živjela, doživjela si nešto što onako malo ko može se pohvaliti tako nečim. Ako se slažeš, pogledamo snimak pa da onda prokomentarišemo kako si ti to tada videla. ...25-9 za Srbiju u prvom setu u duelu sa Slovencima na Evropskom prvenstvu u odbojci grupa A u Beču. Gledamo promotera Evropskog prvenstva u Austriji, našu poznatu estradnu umetnicu Draganu Mirković, koja verovatno sada ima zadovoljstvo da ovom pesmom malo i razgali srce naših navijača koji su se prilično zagrijali našom dobrom igrom naših odbojkaša pre svega. Znači, mislim da li se nekada dogodilo da neka država za promotera Evropskog prvenstva odbojci uzme praktično stranog državljanina. Baš tako, baš tako. Meni se čini da je ovo velika čast i da je neka kruna te pevačke karijere u tom smislu. Apsolutno. Prvo, presrećna sam što su to bili moji zlatni momci. Da, oni su osvojili zlatnu medalju tada. Da, znači tako sam bila srećna. Se ne sećam da sam nekada u životu tako osjećala žarku želju za pobedom. Ja inače nisam taj tip, ali to je bilo nešto neverovatno. Ja sam bila najveći navijač, naravno. I čak su mnogi ono povezivali, naravno, šalili su se na tu temu da nije bilo Dragane, ne bi bilo pobede. Naravno, to nije istina. Sigurno, njih to motivi s ovim pauzama, slušaju svoju muziku, znaš, onda da lakše se igra. Ali stvarno, predivni momci i ja im još jednom čestitam i naravno, oni nastavljaju sa uspehom. Da, svaka čast. Da, svaka čast, stvarno, fantastični momci. Reprezentacija za primjer. Kompletno, znači, fantastični, najiskrenije. Imali smo divno druženje. Nekih otprilike, ne znam, nedelju dana, sve skupa kako je to trajalo. Ja sam bila prisutna na svim utakmicama. Znači, eto, država Austrija je želela mene za počasnog ambasadora Evropskog prvenstva. Ja, blago je rečeno, ono, bila sam počastvovana. To je stvarno blago rečeno, zato što nikada mi nešto tako nije palo na pamet da mogu da doživim. Osjećala sam se i počastvovanom i srećnom i nekako privilegovanom da na neki način učestvujem, da navijam, da bodrim, da pozovem naše ljude da dođu da takođe navijaju za reprezentaciju. Tako da sam maksimalno uživala u tome i imala sam... A moji fanovi su to nazvali mojom ličnom Eurovizijom. Pa dobro, da. Pošto sam ja ono bila u celoj Evropi su mogli... Svi su temi to. Da, na svim državnim televizijama. A niko te nije ocenjivao, što je super stvar. Jao, kako je to tek bilo dobro. Ovo ti je bila sigurica. Izađeš odbraš, najbolje si i to je to. Sigurica, izađem okolo i bude mi super. Nema drame. Ti živiš u Beču, tako? Tako je, da. Pored Beča. Pored Beča, da. Već dugi niz godina. Pa već ono, nepunih 14 godina. Kako izgleda tvoj život tamo? Tamo ima Srba užasno mnogo. Ja nisam znao, ja sam prvi put bio pre mesec dana. Ali si se jako lepo proveo, to moraš da kažeš, molim te, to očekujem od tebe. Da, moram da kažem, inače njen suprug Toni i ja smo se proveli fenomenalno na koncertu Selene Gomez. Sa decom. Gde smo odveli svoje čerke da propatimo tih dva sata i otišamo... I poludili od briske dece, otprilike. Kako da ne poludiš, ono nije normalno. Ja stvarno, ja ne bi znao da ona postoji, da nisam vidio. Ono, majke mile, to je... Ja sam bio u šoku potpuno, da. Meni Toni šalje poruku, pošto te ošte nije očekivao. Šalje poruku. Evo, Ivan,
I ja ludimo, bože, kako ova deca vrište. A ti ne možeš zamisliti što on je bio komentar. Bio pametniji od mene, on je tu bio na tribinama sedeo. Ja sam bio u fan pitu i držao Stašu na ramenima dva sata ovako iskakuo. Da, ne, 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 svaka čast, stvarno. Ali, znači, kompliment za očeve, molim vas. Pa, dobro, dobro. Borba za tatu meseca. Ne, tata meseca, tako je. Ne, bila surova. Nego, surova borba. Jel imaš, jel se slikaš to pobeću? Ti ljudi prilaze sigurno. Pa dobro, pa to je sasvim normalno i to je sasvim okej. Prilaze, ja sam navikla na to i da se slikam, dajem autograme. Ali, ono što je jako lepo, ja mogu da živim i tako, ako želim, da me niko ne vidi. Što je isto jedan osjećaj onako, kako da kažem, neke slobode. Sada da me ljudi pogrešno ne shvate, ne bežim ja ni od čega, ni od koga. Dobro, ali prija s vremena na vreme. Ali ono, posle 29 godina karijere, stvarno nekad ti tako bude lepo kad prošetaš ono prodavnica, kolica, hoću ovo da uzmem. Znaš, ono, samo posluga, klasično, normalna osoba. Meni to tako prija strašno. Ili s klincima, patike i ajdemo u parkić i tako. Meni je to, na primer, najlepši način života koji postoji. Je li istina ovo što se... Ovo sad se piše, ti živiš u nekom dvorcu tamo, ali to je istina? Ja ne živim još uvek u dvorcu, ali, Bože zdravlje, živit ću. Živit ćeš? Da. I šta misliš sad kad bi se vratila u Kasidol da sama sebi kažeš da će jedan dan živjeti u dvorcu? Pa ja sam već više puta pokušavala, sama sa sobom sam, sebi sam postavljala to pitanje koje si ti sada meni. Iskreno da ti budem, neko da mi je to rekao, mislim, prosto ne znam ni kako bih mu odgovorila, rekla bih, ili da je lud, ili u kom si ti fazonu, ili šta sanjaš i tako nešto. Da mi je neko rekao da ću prvo da proputujem svet, što je moja najveća želja bila, da ću imati tako dugu i ono, dobru karijeru, da moram da kucnem u drvo, da znači da se ne stidim toga što je meni bilo isto najvažnije. Eto, ja sada posle 29 godina sedim ovde kod tebe i ne plašim se šta ćeš me pitati. Znaš kako je to dobro? Da, pa ni nemam šta nezgodno da te pitam, da ti kažem. Ti si... Mnogo dobar osjećaj. Ovo je jedan od najlakših intervjua za mene, znaš. Prvo zato što si ti jako dobra osoba. Ja sam uvijek imao pozitivne emocije prema tebi. Ja njega u stvari obožavam. Pa ne, stvarno ti kažem. I onda nekako je lep jedan topo razgovor, rasterećen bilo kakvih gluposti. Nema ih prosto. Hvala ti puno, ne znam što je. U razgovoru sa tobom i zaista je lepo imati te kao gost. Dođi opet u Beč, molim te. Dolazi nešto u januaru, ne? Da, molim te. Hvala. Samo da iskoristim priliku da kažem, dakle, ja sam Štad Halevi Jena, Hala D20... Šalim se, nisam, ja mislim. Ali mi ste ono poverovali. Pa mislim, kako si krenuo da čitaš i ono da... Kako se raspolo... Gde si našao tu puškicu? Pa, ja se spremim uvijek to. Pa da ti kažem iskreno, ja ono, super razumem nemački, ali da budem iskrena kad treba da ga govorim, govorim samo kad moram. Nekako mi ne ide, ja kažem, da li je to od onog što smo svi odrasli u zone ratne filmove? Jes, Nemac je to. Pa kad kaže ono, halti to, znači, ema, ide. Znači, ono, vojnički, totalno jezik. Mada kad Toni, Marko i Manuela, kad govore na nemačkom, meni je to tako divan, topo jezik, ne mogu da verujem. Ali ja kad treba da ga progovorim... Pa to zašto, kad bi oni govore, to ti porodica posjemati. Da, zbog toga, da. Ali nekako mi ne ide i onda... Stvarno razumem i naravno sve što treba, sve mogu da kažem na nemačkom, ali kako krene malo šira konverzacija, se prebacim na engleski i tako mi sve bude super. A ne, meni isto ne ide. Ja znam ono je Schuldigen. Da. Malo si pogrešno rekla, ali nema veze. Schuldigung. Schuldigung, ja znam. Ne, ali meni Manuela kad krene da objašnjava kako se kaže ono, ja kažem, nemoj, molim te, mislim, već mi je dovoljno, već me boli glava. Ja znam ono sa carine, ajde to da vidim, haben Sie etwas zu verzollen. O, pa si njega. Imate mjesto za carinu. I šta ti kažeš? Nein. Najim! Nema ko mene to. Ma samo najim. Da ti ga šta god te pitaju, ti samo kaži najim. Ja sam tako vas pitan. Uvijek nikad dobrovoljac i uvijek najim. Znači, te dve stvari to je... Ne, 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 ali imaju i one običaje da kažu šta god pitaju. Ja, ja. Znaš, ono, ja, ja. A nisu mi ništa mnogo ljubazni da ti kažem iskreno, ovi Austrijanci. Pa pazi, na carini sigurno nisu. Po Bečovi se nisu mnogo dopali. Ozbiljno? Nisu mi legli nešto, nemam pojma.
Možda si ja bio loše raspoložen, ko zna šta je već. Pa ne mora da znači, možda si baš naleteo na takve neke Austrijance. Ne mislim na konobare i to, znaš, kako su mi sve nešto bez duše. Ozbiljni su, to da, oni su ozbiljni, to stoji. I nema ono ovde kad, na primjer, kad odeš negdje u restoran, ti doživiš jednu vrstu šoua, znači ono sve kao... Ali tamo ne. Međutim, ja moram da kažem da sam, kad sam se preselila u Austriju, ja sam onako nekako otišla sa predrasudama. Priznajem. Mi inače ovde malo znamo da živimo s tim predrasudama. Otišla sam ono kao jao, hladni Austrijanci, ne znam, taj fazon. I onda sam upoznala Tonijeve prijatelje, gde sam ja posle nekih mesec dana pitala njega, a jesi ti siguran da su oni čisti Austrijanci? Jer ja to stvarno nisam mogla da verujem. Mislim, to je ono, ako se, ono, ako pravimo neku žurku, ako se ili nešto tako. Ne, zaista, ti znaš da si, mislim, ne znaš, ali dobro, mi se tu kao pripremamo za emisiju, pa zovemo ljude koji te znaju, pa daj nešto nam ispriče. A tako radite? Ozbiljno, da. Znaš da sam ja, ja sam, ovaj moj mali što piše za mene, ovaj Dušan Bulić, jedan mojih scenarista. Buliću, reći ću te tati, pazi šta si radio. Ja sam pitao njegovog tatu i njegovu mamu. I njegova mama je rekla ovako, kaže, to je jedna divna žena, ona došla kod nas u kuću, jedina sa estrade koja je donela 2 kile čokolade, deci. Hvala te. E sad ovaj moj mali je pojao kilo sam, znaš, ali dobro, to je neka druga priča. Oni su definitivno divna porodica i to je najmanje što se moglo, ono, kad dođeš nekome u kuću, ja mislim da je tako kod svih nas koji živimo na ovim prostorima, da je osnovni red, da odneseš nešto, posebno deci, tako da je to nešto bilo za mene normalno, ali oni su definitivno tako divna porodica i toliko duhovita porodica da je to fascinantno, najiskrenije. Da, ovaj, ja sam sad, evo, eto, ti si došla ovde, ne pričamo o Bulićima, ja ne mogu što sa njima... Pozdravim Vanju, evo još jednom i to je to. Vanja, veliki pozdrav, da. Vanja, veliki poljubac od mene. Ćao. Krenuo je. A kao, bit će ozbiljan, ajmo da vidimo to. Ja da budem ozbiljan, nema šans. Ja bih dobio otkaz odmah kad bi bio ozbiljan. Ja sam čak bila neozbiljna zbog tebe, samo da znaš. Ovo kad smo snimali ovo? 100%. Daj da kažemo publici, bili smo zajedno u žiriju šova Tvoje lice zvuči poznato. To je novi šov koji kreće na Prvoj srpskoj televiziji od 12. oktobra. Biće svake subote u 9 uveče. Zajedno smo žirirali i zaista se dobro proveli, ali imali ozbiljne probleme na kraju. Hoćeš ti da kažeš ili ja? Ajde ti, pošto tvoji problemi bili veći. Ja sam bio nemilosrdan, ti si dobar čovjek. Ti si se tu dobro snašao, dobro ti plivaš, ali prvo moram da kažem da je taj šov nešto što je mene lično fasciniralo, iako sam punih 29 godina na estradi, prolazila sam kroz razne show programe, ali stvarno ovo je nešto sasvim drugačije i po meni toliko interesantno i dobro, da ja sam se mnogo dobro provela. Mislim, znaš i sam, mnogo smo se dobro proveli i sve to trajalo do kraja, kad smo trebali da ocenjujemo učesnike koji su, ja moram to da kažem, a stvarno bih vas onako zamolila da pogledate. Svi su bili fantastični. I sada treba nekom dati 2 poena, nekom 12. Da, mi moramo glasamo kao na Eurosongu. Meni nije bilo dobro. Znači, meni posle emisije nije bilo dobro. Znači, mi je bilo zanimljivo. Ja kažem kod trećeg ovog izvođača, kajem, nema daješ svima 12-ice, neće, moraš da... Ona kaže, ne, ja sam gost. Ja sam gost, mislim, ja mogu sebi, mislim, oni su svi super i ja prosto želim svim... I na kraju, ne može, moramo drugačije. Za minut sam morala da promenim. Stvarno mi nije bilo dobro. Ja sam ovako, recimo, ja sam Goci Tržan kao dobro mi drugarica, ja sam mi dao sam i 8-icu, znaš. I sad izlaze ovi svi dobri, ja kajem dobro Goci drugarica, nisi ljuti, ja i 7, znaš. Ja kajem dobro, ja dobro sam s Gocom, ajde da je skinem ovo na... Ali da ti kažem, Goca, i ja sam joj dala manju ocenu iz jednog razloga, ali neću reći... Nećemo sve da otkrijemo. Ne, zbog mene sad da ne bude kao ja tu nešto dajem veliki broj poena, pa onda pritom stvarno je gotivim drugaricom. Sve da otkrijemo nešto, Goca imitirala Draganu, eto, to je bila... Da, i sad kako ja Dragani Mirković da dam puno poena, mislim, to bi tako bilo kao namešteno, i onda Goca jadna je to tako morala da dobije manje poena. I onda iskasa pismo u Gocu, ni krivo, ni dužno, ja zašto mi drugarica, ti zašto je... Neki kao koleginica mi je sad kako da ispadne da ja tu nešto nju, eto, kao
dižem u nebese i tako nešto. Jao, znači, meni stvarno nije bilo dobro. Pa dobro, da, ali to je problem za nas, žiri. Publika neće imati problema, njima će biti zanimljivo. Ono je stvarno fascinantno, iskreno. I jednu stvar koju možemo da otkrijemo, ono što novinari nisu uspeli da saznaju, ti nećeš biti stalno sa nama u žiriju, ti si nam pomogla u prvoj epizodi i to četvrto mesto će svake subote popunjavati po jedna velika zvezda sa prostora bivše Jugoslavije, neko ko traje dugo i ko vredi nešto. Uglavnom, nikada nijedan Bezveznjaković neće sedeti na toj stolici. Na mojoj stolici, meni je to mnogo drago da čujem. Tako je, Bezveznjaković sede odmah do te stolice. Ne. Tu sede Bezveznjaković. Ali u svakom slučaju, da sad ne zloupotrebljavamo mnogo, jer ja hoću da pričam sa tobom o tvojoj karijeri. 12. oktobra, televizija prva, u 9. uveče počinje šou Tvoje lice zvuči poznato. Verujte mi na reč da nećete biti razočarani sa onim što smo vam pripremili. A večeras ćete posle drugih reklama premijerno videti neke kadrove iz tog šou programa, Draganu u žiriju i u osnovnom vidjet ćete kako će to izgledati i šta možete da očekujete od nas. A meni je, moram samo da kažem, meni je beskreno žao što nisam u mogućnosti bila da prihvatim poziv da budem non-stop u žiriju, jer to bi bilo moje lično veliko zadovoljstvo. Međutim, pošto ne živim u Srbiji, to bi bilo jako naporno za mene i zbog porodice. I samo iz tih razloga, a već mi je jako žao što nisam tamo. Ja mislim, sjajno su se dobro uklopili, ali da bi publika shvatila o čemu se radi, ja samo da... Dragana nije mogla, pošto ima nastupe 5. oktobra Lisah Bern diskoteka Palma. Ja, što je bez obraza! Vila Klub Vanila, Franz von Šabusnik Strase, 19. Salzburg diskoteka Triberg. Očekaj, to su pogrešne informacije. Nije ovo s tvog sajta, bre, kako nije. A ozbiljno, pazi, ja ne znam, najiskrenije. 9. novembra, Fellbach, Stuttgart, diskoteka Metropola. Ne, ali samo da se razumije. Pa, mislim, nije fair, Ivane, majke mi. Gura ti ne javljaju nastupu, možete za to uslovi. Ne, nije potrebno, ja zahvaljujem. Nemoj samo da se naljute Slovenci. Ali Slovenci? Ljubljana, gospodarsko restaviše. Nemogući! Ali ja sam gledao to kako... Pa zbio si ozbiljniji u žiriju nego ovde, ne mogu da verujem, ali da... Polako to, ja briljiram tek u trećoj epizodi, znaš. Strašno, okej. Jer zato su oni ograničili to na 12, ja u trećoj briljiram, u 7. si skidam go, u 12. više niko ne zna šta možda bude, znaš, tako da... Ne, pazi, nije to u pitanju i nemoj, molim te, da daješ te dezinformacije, nema smisla. Nije to u pitanju, ovo je, znači, u toku nedelje, znači nije... Dobro, prosto je stvarno, živiš ovde i nije realno. Jer nisam smela, pa sad koliko je realno, ali prosto profesionalac sam, nisam smela da prihvatim ono, dolazi i lošije vreme, da li ću moći da doputujem. I stvarno, ta produkcija i uopšte ova televizija zaslužuje apsolutnu ozbiljnost i profesionalnost sa moje strane i samo iz tih razloga... Hvala ti puno, zaista. Hvala ti puno. To je najiskrenije. Da se vratimo na tvoju karijeru, sada... Hajde. Valjda kažemo, ja zbog mojih godina sam tu živi svedok od tvog prvog pojavljivanja i ne znam kako nađem pravi izraz, ali sumanute popularnosti koju si ti imala na ovim prostorima jako dugo. Nekako, ono što je najdivnije kod tebe, ti si svake godine izbacivala po jedan album od 84. kada si se pojavila. Bila apsolutno onako legitimni naslednik i čini mi se da je to i bio neki plan Lepe Brene i svega onoga što je on radila 80-ih, da ti u 90-ima to preozmeš, snimila svoj film. I onda donela odluku kada si ostala u drugom stanju da uslovno rečeno to napustiš i da brineš o deci i o porodici. Kako bi to prokomentarisala, jako čudna odluka, to još nisam video u tvom poslu. Pa možda čudna, ali za mene je bila apsolutno prirodna odluka i odluka koju svaka žena koja prvenstveno ceni porodicu i ceni prave vrednosti u životu, smatram da je to onda prava odluka. Karijera kao karijera je najdivnija stvar, stvarno, koja mi se dogodila dok sam bila slobodna, dok sam bila mlada, devojka koja prosto nije imala čime drugim ni da se bavi, koji drugi posao, osim tog, i čak nisam ni smatrala to svojim poslom, ja sam zaljubljenik u muziku, obožavam svoju publiku, oni su deo mene, ja sam odrastala uz njih, koliko oni uz mene, čak čini mi se ponekad da sam više ja uz njih rasla nego oni uz mene. Pa sam, ne bi se gledali, 50-50 je to.
Tako da, to je divno nešto i to je nešto što će, ta ljubav će ostati u meni do kraja života. Ali, ono, smatram sebe potpuno normalnom ženom koja prvenstveno, kažem, vrednuje neke prave stvari u životu i uopšte u svemu, uvek nekako su mi neke kvalitetnije stvari i bitnije stvari bile važnije nego ono što je sve to divno, lepo, ali prosto porodica, ne postoji ništa vrednije od toga. Sam početak tvoje karijere je takođe nekako za to je zaslužna porodica, ako sam sad dobro informisan, da ćeš mi ispredati ako negde grešim. Deda Dragutin je glavni krivac za tvoju muzičku karijeru. Kako je to tada izgledalo? Kao zabava samo? Pa ovako, ja sam odrasla u jednom malom selu koje se zove Kasidol i bila sam onako devojčica koja je išla do tog stepena da sanja da je nešto najveće što može da mi se dogodi da završim, na primer, fakultet, eventualno da postanem turistički vodič da bih obišla što više mogu Evropu, o svetu nisam ni razmišljala, mislim, to je već previše. Tako da sam smatrala da je to nešto, ako to uspem, pa ja ću biti najsrećnija na svetu. I svi moji snovi bili su upereni ka tome, bila sam najbolji učenik u razredu i tako i moji nastavnici su očekivali to negde od mene da ja završim fakultet ili tako nešto. Iskreno, to je bio moj san. Međutim, u mojoj porodici moj deka, koji je stvarno bio jako, jako talentovan za muziku, on je još od moje pete godine govorio kako ja ću sigurno po njemu jako dobro pevati. I pošto je i on bio zaljubljenik u muziku, njemu je to bio san da se ja bavim muzikom, šta god. Kad sam imala 7 godina, odveo me u muzičku školu u Požarevac. Primili su me odmah, znači sve one, da kažem, testove sam prošla, primili su me odmah, ali u to vreme jednostavno je bilo za moje roditelje jako naporno da oni mene vode za Požarevac, to je ipak 13 km selo od Požarevca, da me vode u školu, tako da je to ostalo samo na tome da imam divnu uspomenu da sam iz prve položila, na primjer, taj, da kažem, ispit. I moj deka je bio jako razočaran zbog toga što ja ne mogu ići u muzičku školu. Ali onda se dogodilo to da sam ja pevala po priredbama, igrala u folkloru, čak smo imali neke tako ritmičke tačke i tako. Prosto sam zaljubljenik u muziku i meni sve što je dobro mene oduševljava i ja sam ono, uživam u tome. Bila sam na priredbama, tako učestvovala, živjela u tom nekom svom malom svetu, Kasidol i okolina. Na priredbama bila i voditelj programa ponekad? Moja sestra je bila voditelj. Ja sam više ono pevala, igrala i to je taj neki. Mislim da je prva pesma koju si naučila da pevaš, Devojka Sokolu Zulumu činila. Da.